Trčala sam ja trudna i vas je trčala s nama isto. I moj muž. Svi smo trčali. Meni je prvo trebalo neka vrsta zaštite, jer sam je navikla trčim sa Oskarom i nekako se ti sad, ja kad se prosto bavim trčanjem, niko nije trčao. I onda sam se osjećala onako dosta često i ugroženo. Sjeća se kad se gradio Beograd na vodi, tu je bilo dosta ovih migranata. Znači dosta, znači u 8 ujutru njih 20-orica sede tu, znaš, nije ti prijatno. Prvog psa, Leu, smo usvojili na dan kad Smiša se prebacim iz 6. u 5. gimnaziju i u tom momentu dolazi malo Štene ka nama, cvili, joj. I ona me gleda onako i kaže, mama, nju ćemo da uzmemo. Meni stvarno bio jedan period života baš težak, jer sam imala u isto vreme bebu psa i bebu ljudsku i tatu koji je bio jako bolestan i na kraju je otac preminuo. Imaš psa koji je mlađi od te bebe 2 nedelje, to je Sila, Vasin pas, koji je s nama u stanu, koji je kad piški, to su Niagarini vodopadi. Moj Oskar je najpametniji pas bio na svetu. Izvini, Bagira. Da. ali majke je mila, mislim da oni mogu da reši matematičke zadatke. Ne može se poredi sa ove dve. Ja sam u 9. mesecu trčala 8 kilometara. Tako da, i to je 15 kila više već imaš u tom momentu. Na trčanju naravno nisu vezane i posebno što su one utrenirane to. One kada idu na trčanje to ovako. Znaju rutu kom se ide i ne zanima ih, pored njih može da prođe kogod hoće. Dobar dan i dobrodošli u Njuškast. Moje ime je Nenad, a vaš domaćin ko drugi nego Bagira. Bagira, dobar ti dan. Ko nam je današnji gost? Vratio se prvo s plaćenog odsustva, prošli put nisi bio tu. A naš današnji gost je Nela Bunčić-Vukomanović. Nela, dobro mi došla. Bolje te našla, to je bolje vas našla, pošto ste u množini. Da, vidiš, Bagi ti je ovdje uvek domaćin, kažem, počeo u posljednje vreme da uzima neka plaćena odsustva i neke godišnje. Pa mora to malo da bi se dlaka održavala na nivou. Pa vidim, nema druge, tako da neće onda mu opada kosa, ne daj Bože, ili da posedi. Čim je malo slavu, kako se zove tako, na Instagramu i na YouTubeu, tako je krenuo i sa odsustvima. Ali dobro, puštenimo. Nela, vidi, ti si meni 2 put nominovana ovde. Znači, prvi put od strane Nađe, i što mi je okej bilo, je ono iz Survivora, a drugi put od strane Ivana Minića. On mi nije bio gost, ali privatno me te je nominovao kod nas. Tako baš mi je drago što je tako. Što je to i zvanično i nezvanično su me nominovali. Vidiš, tako da nije moglo da prođe bez tebe ovde. Ali pre bilo čega imam neko King Choice jel šapo pitanje. Si imala ljubimca kad si bila mala? Ne, nisam. Imala sam ljubimca tek od svoje 14. godine kad smo prestali da budemo podstanari. Tada smo imali ljubimce, a do tad sam patila, koliko sam ja patila, ti nemaš pojma. Imala sam porodicu plišanih igračaka, pasa, svakog kjera iz komšiluka sam šetala, samo psa da mi daš, samo da se ja tu šetam, odem u selo, dovlačim te životinje i to, i onda tek od moje 14. godine smo, to je znači ja sam bila 2. godina srednje škole, to je 15. godina, smo usvojili ne jednog nego 2 psa. Znači ti ne možeš da... Tu, bilo je samo septembar, oktobar po pas. A šta su bili, lutalice kao, to jest napušteni, da, napušteni životinje? Pa, nisu čak bili napušteni, ja bih rekla da su bili nama na putu s namerom. Znači, prvog psa, Leu, smo usvojili na dan kad Smiša se prebacim iz 6. u 5. gimnaziju, pošto mi je 6. bila tu blizu kuće, a 5. mi je bila blizu stare kuće, pa sam kao ipak upisala 6. nego da bliže, onda sam posle godina shvatila da ipak želim u 5. gimnaziju. I sećam se koji juče mama i ja se spuštamo zajedno, idemo po ispisnicu da se ja prebacim i pričamo o tome, pošto sad smo pobogu u kući, imamo dvorište i napokon naša kuća, naše dvorište, sad mi smo do tad bili podstanari, otac je gradio i majka su gradili tu kuću koju sad i dalje živimo, koja je prelepa, stvarno ima veliko dvorište i kao napokon mogu da imam svog psa, to je sad meni bilo ključno. I pričamo koju ćemo rasu da uzmemo, belgijskog ovčara, tad ja sam imala enciklopediju pasa, znam svaku rasu, sve o njoj, kako se i tako dalje. Malo veća, ovolika enciklopedija pasa, debela. Znači, to je jedna knjiga koju sam čitala 50 puta i nikad mi nije dosadila. I uvek sam sanjala koju ću da imam rasu i tako dalje. I u tom momentu dolazi malo Štene ka nama, cvili, joj, znači, bela sa brown, kao, nije tufnama, nego kao ovako velika tufna. I ide ka meni, tako isto kao Bagira, ima, a pazi, ona svetlija bila od njega mnogo, ima crne iscrtane oči, kao da je neko markerom iscrtao i gleda me, da, eyelinerom, tako je. I ona me gleda onako i kaže, mama, nju ćemo da uzmemo. Ne, nemoj da diraš, puno je buva, pa naravno da je puno buva, mislim. Da, normalno. I mi tad pokupimo nju sa ulice, nazovemo je Lea, i onda smo se borili s tim buvama do kraja njenog života, ona imala alergiju pa sam na buve. A mesec dana kasnije, znači Leu smo već imali, onda sad tu, zvali smo je Šmuca, stalno znala da izlazi iz dvorišta, znači provuče se kroz mišju rupu negde, pa ti ideš i zatvaraš te rupe. Znaš sad kako je kapija, pa taj deo tu, pa tu mali prostor, tu se nekako provuče.
I posle mesec dana tata je odlazio na Novi Beograd, tada je bio onaj Carton City dole kod Gazele i išao po Burazira, mislim da je bio 5. ili 8. oktobar, tako nešto. Mislim da je brat išao 5. oktobra, a vraćao se 9. I oni se vraćaju sa ekskurzije i on se penje na Gazelu i bukvalno sred tog pada kiš vidi nešto malo crno i on stane. Da li je taj pipne ono kuća, gde će da ga sad ostaviš tu gore, autoputu dole i samo ga ubaci u kola. Joj, kaže, znaš šta, desilo se da smo to, pas, mi imamo psa, nema veze, sad će on tu malo kod nas pa ćemo da ga poklonimo nekome. Posle 16,5 godina smo ga poklonili on svetu gore. Nismo ga nikom poklonili, naravno. Oskar je ostao da živi s nama do kraja svog života. Mislim da je dalje bio slep u tom momentu, imao onako one okice. Da, kao katarakta u stvari. Nego bio je slep koliko bio mali, u tom smislu. Baš je bio, znači, da li ima 20 dana. Da, mesec dana imao. Pa možda, znači, sad kad gledam koliko sila imala, znači možda otvorio oči jeste, ali je dalje imao onako slepilo što se kaže. Da, pravo, štene, da. I tako da smo tek od 15. godine snimala pse. Dobro, a onda sam imala i zeca i 2 papagaja i tako. Zec je došao pre pasa, da. Dobro, vidi, mi pravimo njuškas, kažem, i najviše pričamo o psima, jer su dominantna kategorija, ali uvek kažemo, ako ne možeš da imaš psa ili ne možeš mačku, možda imaš ribice, možda imaš papagaja, možda imaš nešto, ježa, zeca, sve. Nama je zec živa 9 godina. 9 godina živa Pufnica kod nas, na kraju Pufnica ispostavila se da je Pufna, pošto je mužijak, ali to smo saznali tek pred kraj njegovog života. I bio nam je ravnopravan član porodice, seća se kad je on uginuo, ja ću dalje zovem Pufnica, neprirodno mi je, moj tata je plakao 2 nedelje. Znači ja prvo kad sam rekla da ću da uzmemo zeca, on je rekao nemoj, to će ti ugine, ti će da plačeš, ti ćeš ovo, ti ćeš ono. Na kraju kad je ona uginula od starosti, mislim 9 godina za zeca je baš ozbiljan period, ona je bila super, igrala su u dvorištu sa psima, mislim ona je bila u stanu s nama, ali ko smo mi u dvorištu kao lepo vreme, pustimo je da skakuće tu i da se igra, imala je veliki kavez, metar sa pola metra, pa imala tačno po kući, ona ima stepih i kao tu je mokraća pojela tepih, da, ali nema veze, kao to je to, zamenit ćemo ga jednog, i stvarno smo, mislim, šta sad, nije to ništa strašno, zameniš tepih, kupiš drugi, mislim, nije kuća. I onda kada je ona uginula od starosti, meni nisu javili, nisam bila u Srbiji, tada je onda mi tata rekao i onda on tako plakao 2 nedelje za zecom, jer oni su se toliko volili, stvarno. Taj moj tata koji je rekao nemoj, znači on, sećam se koji juče jede bananu, on daje zecu. Onda mu otvori kavez, ide po, ne znam, noblic ili plazmu ili tako nešto i onda zec za njim, on sede na kauču i hop, ovako dođe tu do njega, dok kako on jede, on mu gricka ovako i gricka ga brkovima. To je, tako lepe su priče bile. Moj otac i životinje, to nešto nevjerovatno, stvarno. To ima, da, lepa ti je priča, zato što baš ima mnogo ljudi koji, ne mogu da kažem ne vole životinje, ali jednostavno nisu imali životinje, onda kao neću, baš zbog toga neće da se vezuje, neće ovo od lake. I onda kad uzmu, kad im dođe tako malo nešto u kuću, posle kad prođe to 9 godina, mislim da promene sigurno mišljenje, ali koliko ti recimo smeta kao tim ljudima koji nemaju životinje, rekli si malo pre, od mokraće nagrizuje tepih, dlake pasa, to mokraće na tepihu. Koliko ti smeta, ajde? U poređenju šta ti donosi životinje? Ma ne, mislim, sad pogrešno osobu si to pitao. Meni stvarno bio jedan period života baš težak, jer sam imala u isto vreme bebu psa i bebu ljudsku i tatu koji je bio jako bolestan i na kraju je otac preminuo. I to je bilo emotivno i fizički prezahtevno. Imaš bebu koja ne može ništa, znači leži na podu i to je to, mala beba. Imaš psa koji je mlađe te bebe 2 nedelje, to je Sila, Vasin pas, koji je s nama u stanu, koji je kad piški, to su Niagarini vodopadi, to nije piškila, znači to je ovolika mokraća. Sad ti gledaš da opet ipak ta beba je mnogo mala, nije dobar period da se uzme beba pas i beba u isto vreme, mi nismo uzeli, tako se namestilo. I onda to je bilo baš teško. Sad nije, mislim, sisaš čoveče, pa nije to. Jedino što je kod nas stvarno, mislim da imamo 2 rasna psa i to je negde dogovor koji se postigao sa mojim mužem i moj muž je za razliku od mene ekstremni čistunac i njemu to sve smeta. On je imao hrta,
hrtovi se ne linjaju, to jest njegova hrtica se mate nije linjala, to je mekana dlaka, to je sa dvora došli i tako dalje, a stvarno Nikola moj po kući sve to ako nije sređeno, on ne može da sedi. I onda smo, uzeli smo vajmarskog ptičara koji može trči sa mnom, a tad su moja 2 psa ostala da žive sa mojim roditeljima u dvorištu. Oni su isto tako kao Bagira usvojeni, ti znaš da je to tona podlake i da se oni konstantno linjaju. Nama se Lea linjala u busenovima. Znači, to ne mogu ti je iščetkaš, izvučeš one ćube iz nje i onda sutra možeš jedan džemper napraviš. Da, samo viri ćuba ovako. Tako je, da. Ali to je ta količina dlake nenormalna bila kod Lea. Oskar ipak ima malo manje, ali on se dalje isto mnogo linjao, nikada nije prestao. Nema ono kao, ne linja se sad. Ne, on se linja konstantno, samo je pitanje manje ili više. Ovi moji psi se linjaju 2 puta godišnje po 2 nedelje. Tako da to nije toliko. Kako? Poštuju dogovor, rekao, sa linjanjem 2 puta godišnje. Pa da, ne linjaju se više od toga. Trenutno sam prvi ne linjaju skoro uopšte. Mislim, okej, ima dlaka, ali to je ono, usisaš, mislim, ja imam 2 velika psa u stanu. Nije sad kao da imam jednog malog, nego 2 velika psa po 30 kilograma i onda to svakako duplo više dlaka, ali dalje to nikakva drama. Svakako sisam svaki dan više puta dnevno zbog male bebe, posisam i zbog njih. Tako da u tom smislu mi nije neka drama i to su neke dlačice, par dlačica i to je to. Da, kada bi bila neka druga rasa u pitanju, onda bi to bilo dosta problematično, prvenstveno zbog muža. Tako je. Pa smo negde postigli taj neki dogovor. Kompromis, da, to ti u braku. Jeste, stvarno je to važno. I meni je bilo važno da imam pse koji mogu da trče sa mnom. Eto, to mi je zaista važno. Ne uzmem neku rasu ili nekog usvojenog psa koji prosto nema fizičke predispozicije da trči, jer meni je prvo trebalo neka vrsta zaštite, jer sam je navikla trčim sa Oskarom i nekako se ti sad, ja kad se prosto bavim trčanjem, niko nije trčao. I onda sam se osjećala onako dosta često i ugroženo. Seća se kad se gradio Beograd na vodi, tu je bilo dosta ovih migranata. Znači, dosta. Znači, u 8 ujutru njih 20-orica sede tu. Znaš, nije ti prijatno. Nikad ništa niko nije. Ne mogu da grešim dušu. Stvarno, uvek su bili kulturni, nikad ništa nisu čak ni dobacili. Čak su se par puta rekli dobro jutro. Znači, ništa nije bilo, ali ti nije prijatno. Znači, to je tad bilo gradilište. To je tad bilo mesto gde nikog nema, u odnosu na sad. I ja sam, Oskar više nije mogao fizički da sad trči 10 km sa 12-13 godina. Već je bio starac foča, što bi se reklo. Onda smo mi uzeli Vasi i onda je Vasi počeo da trči sa mnom i tako smo se nekako dogovorili. I uvijek smo nas dvoje hteli sivog psa, oni su nam lepi, i mislim, ja obožavam usvojene pse. Mislim da su oni ne inteligentni, nego pametniji od većine ljude. Da, njih je muka naterala da budu iznalažljivi, dovitljivi. Da, moj Oskar je najpametniji pas bio na svetu. Izvini, Bagira. Ali majke i Mila, mislim da oni mogu da reši matematičke zadatke. Ne može se poredi sa ove dve, mislim, ne kažem, ove dve su predivne i Vas je moj srodni pas, moja srodna duša, sve moje, ali prosto po tim nekim parametrima nije za poređenje, prito su njih dve toliko razmažene i potpuno su dve različite univerzuma su usvojeni psi i ovi što ja imam ptičare koji su inače poznati po anksioznosti, po tome da mora da budu uz čoveka, po tako tim nekim moment. Znači, ako je kod kuće, ona mora da leži gde si ti da te pipa negde, ne može dišeš. Da, makar repom da te... Da, ona prosto to mora. A Oskar je imao to, dođe, pomazi se i ode. I ne zanimaš ga više, njemu je to dosta, njemu je bitno da on tu čuva kuću, da se zna da je njegova zvezdara. I to je klasični usvojeni pas koji ide i laje za kolima. Da, teritorijalac pravi. Da. Kolje se s drugim kerovima, a ne zakolje se stvarno, nego prebaci ga i onda stoji od ozgo reži kao, ja sam kao glavni, pusti i onda on okrene se i ide kao da. Ne, što si rekao malo pre, u principu ljudima smeta koji nemaju isto, usisavamo bukvalno svaki dan. Ovako smo mogli na 7 dana dok nije Bagira došao, onda ide na svaki dan, ali količina što ti kažeš šta, tepih, kupit ćemo tepih, šta, lako, usisat ćemo, to je najmanji problem u poređenju, moje mišljenje, sa onim što ti daju. Naravno, to nije ni za poređenje. Nije upitno, da. Uopšte mi nije kao problem, nešto je skoro bilo kao, nema veze kao očistit ćemo za psom. Kao, moj pas je čistio tvojih cipela, to mora da znaš. Ne kao, sad ja toliko volim psa, nego ja toliko vodim računa o tom psu. Pa da, zato što između ostalog i spava sa mnom, znači on ne znam da li ti skače u krevet, Bagira ti spava, žena kad ustane, on je glava na jastuk i to je to. Tako da ako hoćeš to, mora da budeš čist. Računa, mislim, mi peremo šape 3 puta dnevno, kad god uđu u kuću, to se peru šape, to je 8 šapa, to je 2 guzice, jer ja sam moram perem i guzice, ne daj Bože ako su nešto kakile retko, a to se često dešava. Retko lepo stolica, što bi se reklo. Mislim, on je takva rasa koja kaki A čekaj, kako si došla uopšte na ideju na vajmarskog ptičara? Pa kažem ti... Rekla si da ti je bio belgijski ovčar san. Da, to nam je bio za dvorište. Da. A ovo je suprug i ja kad smo počeli živimo zajedno u stanu njegovom. Ja sam se osjećala usamljena, čovječ, imala sam kod mame i tate sam imala 2 psa, 2 papagaja i zeca i mačku.
Znači, sad imaš samo muža. Ja bre sama, meni je onda prazan stan, znači depresija teška. Njega onda pas dođe iz Vrnjačke banje, pošto on ima psa u Vrnjačkoj banji kod roditelja i onda njegov roditelj negde i onda mi kao čuvamo Laru. Jao, Lara, ja idemo na trčanje, pa se mazimo, pa to je, ja se topim i onda oni uzmu, ja se rasplačem taj dan i tako. I onda smo uzeli Vasi, a kako je došlo do vajmarskog tičara, pa ne znam, tamo smo pričali kako bismo volili imao tog sivog psa, negde smo ga videli i imao jedan moj drugar je imao vajmarskog tičara. I ona bila super i tako nekako, ne znam, karakter, ne znam, nema sad da ti kažem kao... Klikle, tako je, da. I sećam se kad smo išli da vidimo leglo Vasino, znači oni nisu zvanično leglo, nego čovek je imao ženku i ona se okotila. Mi smo seli i moj muž je ovako seo i onda je došla majka Vasina, ovako sela pored njega ovako. Pa se već od mene. A stvarno, onda kad sedne, ono tako sedne, ko čovek, tu ste bar što se kaže. I on je bio šokiran, ja sam sedela na podu, grla kučić i plakala. Tako da, vidi, ja nisam stvarno, vidio sam samo na fotkama tvojim na Instagramu i danas sam i Bagi i ja čekali da dođe ili Vasi ili Sila. Da, Sila je u teranju, tako da ona ne bi bilo pametno da dođe. Vidi, Nađe, kad te nominovala, ona je spomenula Silu. Prvo, zato što kaže to je haos koji pravi na Instagramu i stvarno sam mogu da se uverim da stvarno pravi haos. Bilo je par situacija abnormalnih koje su snimljeni, bilo naravno gomila koji nisu snimljeni nikada. Ostaće tajna. Isto kao sa Bagirom. Prvih 6 meseci je pakao bio, a posle 6 meseci je samo kliku i to je to. Znači, Sila ima godinu i 4 meseca. Ništa. Ne. Malo je sad bolja, ne mogu kažem, mada oni su takva rasa, oni se do 2. godine su ko bebe, mislim. Tinejdžeri, da. Ne mogu da kažem, mislim, takva je Vasi bila, sad samo što je, okolnosti su bile potpuno drugačije, ja sam bila mnogo mlađa, bila sam 6 godina mlađa kada smo uzeli Vasi, ima sam 28 godina, vodala sa sobom na posao, kad ne može sa mnom, moj tata dođe po nju, on nikad nije bila sama, onda bude u dvorištu sa Oskarom i sa tatom, tata je vodi na kafu, levo desno, stalno je nešto sa njom se to, ja kažem, onda sad su se prosto okolnosti promenile, došla je Sila, tata je preminuo, Sila treba da bude tatin pas, ne moj, došla je Lola, moja ćerka, sve nekako se zbuljalo sve isto vreme. Da, samo te život oko i ti sad šta ću ja sad kao da dam Silu, neću, mislim, da li teško, preteško je, mislim, ne mogu ti kažem da nije, da vodiš 2 kjera po 30 kila, samo njih bez bebe po ulicama Beograda je zeznuto, a zamisliš bebu u kolicima gde ti parkirani stoje kola u tebi, mislim, nekad i ja samo i sebi kažem, čoveče, ženo, pa šta meni bre, šetnja bre, padne bre, ti se bre umoriš, znaš. Opet nekad odem na trčanje sa bebom u kolicima koja odmah zaspi, 2 psa koje me sve vreme slušaju, kažem, ti si kraljica svog života. Znaš, tako da su ko mene ovako promene. Od sjaja do očaja, bukvalno. Da, od sjaja do očaja u toku jednog dana bude par puta. Tako da, to je, mislim, zeznuto je, ali ne kažem, ona će opet da se smiri za jedno 6 meseci. Bože, zdravlje, sreće, ljubavi će biti super vas. Da, nisam znao celu priču, zato i još jednom hvala ti na vremenu, jer mislio sam da si išla onom logikom kao da je jedan pas tu i drugi, da je drugi tu i treći, jer smo imali Vlada Micov kad je bio ovde, on kaže šta, da je jedan tu je drugi, treći, sad imamo 3 psa, tako da sam mislio da je tvoja priča. Da, popuno drugačije kad imaš 3 ovakva psa i popuno drugačije imaš 3 ptičara, mislim, moji psi ne idu u šetnju, ne idu ide samo piške. To nema. Možda u 4 ujutru, ali ako im se piški, ali ovako preko dana to mora da se istrči, to mora da se igra, što mora da im da zadatak, to prosto one zahtevaju aktivnost. To mi je drago sad što si spomenula, zato što samo ću se nadovezati na to. Koliko misliš da je bitno da pre uzimanja psa, bilo da je rasni ili kao Bagi udomljen, da moraš da znaš i da pročitaš nešto o tim psima i o njihovim navikama, o njihovim genima, da li treba da se istrčava, da li voli lopticu, a ne da uzmeš ptičara i očekuješ da ćeš izaći 10 minuta ga prošetaš. Da, ne, to upropasiš njega, upropasiš mu zdravlje i tako dalje. Znaš šta, nezgodno je kod nerasnih pasa što ne znaš što to je lutrija, šta si dobio. Bagi u džaku je bio. Što se kaže i nemaš predstavu šta može da bude. Može da bude najbolji pas ko Bagi na svetu, da ti je slušao sve živo, može da bude lud kao Boža od moje Ivane koji on istrči krug oko Ade, izbaca se lopticu ovako stoji i razmišljajući, pa znaš, šta hoćeš više? Znaš, on ne miruje, on je kao terijer. I to ti nisi mogao, znaš, kad si ga uzeo oko mali, sladak i tako dalje. Ali opet, oni te mnogo lakše slušaju nego recimo da si uzeo boksera. Naprimjer, Ivana je moja imala bokserku i to je bilo... Bokserka je vodila glavnu reč sa 5, 7 i 10 meseci, Ivana nije. I na kraju bokserka završila u bokserskoj porodici sa svojim mužem, dobili su decu zajedno i tako dalje, jer prosto nije za nju bio pas koji ona nema karakter, ne može da ga vaspita, mislim, ne može, mekana je za pse i to je to. Tako da mislim da je jako važno da se pročita i da se dobro čovek obuči pre nego što uzme psa, zato što su to životinje, to su živa bića, bar sa ljudima.
kao što vi znate što su naše potrebe da prošetamo, da se bavimo sportom, da se krećemo, da odmaramo i tako dalje, to su i njihove potrebe. I ja, na primjer, čak nekad kad ne stignem toliko da ih istrčim, dešava se naravno, mene grize savest, vidi, kao da sam ne znam šta uradila, možda njima čak taj dan nije trčalo. Tako da mislim da je zaista važno da se, ako već uzimamo životinju, da znamo kako da se prema njoj ophodimo. Tako je. I da se odmah nadovežemo na to odgovorno vlasništvo. Šta je po tvom mišljenju odgovorno vlasništvo? U mojom mišljenju odgovorno vlasništvo, ako voliš svog psa kao člana porodice, to je odgovorno vlasništvo i to je to. Ne šalim se, ali tako je. Mi organizujemo odmore u odnosu na to. Ako jednog psa, sad imamo 2 psa, pa onda silu ne vodimo s nama u hotel, na primjer, to nije pametno. Ali ako idemo na Kopaonik ili negde tako da ćemo budemo po ceo dan s njima u šetnjama, vodimo je, znaš, i tako. Ako idemo u Vrničku banju, vodimo bakera i tako dalje. Nikakav to nije problem. Ali ako idemo negde na more, nije realno da sad, ako je napolju 40 stepeni, što njima ne prija, apsolutno im ne prija, pa čak i bili u hladu i dalje im ne prija, nego je ostavimo da u sobi. Ne mogu, nisam sigurna da bi silu još mogla da ostavim u sobi, znaš. I onda ne vodim računa o tim ljudima koji mi izdaju to nešto, bilo da je hotelska soba ili neki apartman, zaista vodimo računa i o njima to je odgovorno vlasništvo. Tako, između ostalog, da. Odgovorno samo prema toj životinji, nego prema okolišu oko sebe. Tako je. Tako da, mislim, vas ide redovno na mora, odmore i sve živo, Sila će ići čim bude postala malo normalnija, čim da znam da neće da okrene kuću. Položi ispit za... Tako je, na glavački. Čekaj, vas je u stvari siva, zato što je sive boje, tako? Tako je, da, vas je šatrovački siva, a Sila je zato što je jedna preživela. Aha. Jedina, ona je silna. Preživela, da. Ona je vas imala 3 bebe u stomaku, toga su 2 mrtvorođene, samo je Sila živa. Aha. I ostala je samo ona. I ona je kod nas. Mislim, Sila je toliko silna da je pre mesec dana smo imali skandal. Išli smo u šetnju i sad vas je uglavnom puštena, mislim Sila je puštena u parku, ali one su bezopasni psi i tako su vaspitani, mislim žive s mojim bebom, sve ti jasno. Ali ja sam krenula da pređem ulicu da im kupim kesice, jer nisam mogla da ih nađem za izmet i... Znači skupljaš, ajde tamo kad se... Skupljam, uvek skupljam, osim ako nismo baš u šumi i one su u nekom grmi kojem ja ne mogu fizički da priđem, onda su u zonu, ok, razgradit će se, ali skupljam, da. Naravno, skupljam i živimo, imamo i dvorište, tako da je tamo skupljam. Svuda skupljamo. To je čućeš milion puta i u Njuškastu i u prethodnim Irilcima i ostalo da non stop kao papagaji spominjemo neke stvari između ostalog pokupi. Jeste, skandal je na Vračaru je poseban skandal Ma mislim svuda nije. Meni je najgore što su vlasnici malih pasa najčešće skupljaju. Znaš, jer ja ne mogu da ne skupi ljudi, znate koliko me pas kak je ovoliko. Mislim, stvarno, to su veliki psi. Mislim, nama se čak dešavalo... Da, meni se čak dešavalo sad kad smo bili u Dubrovniku sa Vasi. Dobro, Vagi, pa pričamo, ajde. Da smo otišli da trčimo i Vasi dobije proliv. Ali ne dobije proliv tu negde po ulici. Ona dobije. Znači, ljudi, ima neka šetnica na Dubrovniku, prelep. To je belo, to je popločano. To se sija. To je ovde, ništa. Zaustaviš trčanje, odeš do restorana, uzmeš vodu, vlažne maramice i trljan pločnik. Ali to nije bio jedan put, to se meni desilo i u Veroni. Nije Verona, izvini, molim te, Bolonji. Znači u Bolonji to je bilo ovako. Neka žena čak ugazila, ja nisam stigla da je kažem, ona je išla ispred mene, čak je stigla da ugazi oko toga i moji su se pomerili, pa kako ne vidi, to je ovolika bara bila. Ja sam tamo u sred Bolonje objašnjavala se Italijanima, dijareja, znaš kao svi kažemo dijareja, kane, dijareja, voda, znaš, ja sam njima da objasnim, oni mi daju ovako 2, one, kako se to kaže, kao kante vode i ja polivam to po ulici da bih oprao. Mislim, znaš, to je isto odgovorno vlasništvo. Tako je. Ali misliš da ljudi iz Srbije kad odu preko, nevezano za životinje ili ne, da više poštuju nego kad je ovde? Pa ne znam, ne mogu sad to da kažem da li da ili ne. Moguće da da, jer verovatno postoje kazne koje su jasno definisane, dok kod nas ne postoje nikakva kazne. Postoje što najgore ovde, postoje kazne, ali ne sprovodiš. Niko ih ne sprovodi ni na koji način. Znam da su počeli nekada pišu kazne kada pas nije vezan i ja sam u fazonu okej. Da, to je između ostalog jedna. Da, nama se desila situacija vrlo simpatična. Bili smo u Neimerskom parku i bilo su deca tu. I Vas je bila vezana, a onda su deca došle i da se igraju oni sa njom. Naravno, evo, igrajte se, oni su njoj bacali loptice, ona leži na leđima, oko trlja se o travu, oni češkaju. Mislim, oni su baš vaspitani za život. I onda je došla komunalna policija i kao da piše kaznu. I ja kao, za šta? Kao, kao pas. A bukvalno 3 dece u tom momentu nju mazi, ja kažem, ali mislim,
Ok, ja ću nju vezati, nije nikakav problem. Mislim, šta vam je? Ne, ja sam rekao, dobro, evo, napišite mi kaznu, izađite, ja ću ponovo pustiti, mislim, deca uživaju. Roditelji se pobunili, pa vi vidite da se deca igraju. To je bilo pre 2-3 godine, recimo, tako nešto. Ok, ja kapiram da komunalac ne zna da li je taj pas agresivan, ali ako vidiš da pas se igra s detetom, ako vidiš da je to, pa ti onda reci, ajde, molim vas, vežite. Mislim, nije to isto. A nema veze, nije ni važno, nećemo sad to komentarisati, neko će kaže ovako i onako, ali ja šta moram da se nadožem, jer smo imali razgovor sa advokatom i morao sam da pitam, baš zbog toga, zato što je Bagi uvek na povodcu zbog mene. Nikada nije napao nikoga, ali jednostavno ljudi se prestrave, pogotovo sa malim psima i ne znaju niti da vode pse i uplaše se i sve mi to. I onda je meni lakše da ga vežem ujutru i u 8 sati, jer je meni tih pola sata, sat, zen. Ujutru uživam i to je to, ne mogu vrisku i pisku od ranog jutra. Da, i moje pse samo prosto ne može da šetaš na povodcu. Znaš, moji psi mora da se fizički strče. Oni nisu pas koji može na povodcu, pa će onda da idu s tebe. Neće. To ti je kao da imaš konjske snage sa sobom. Znači ti razumiješ da sam njima morala ponovo da nabavim dreserske one povodce što ih ovde stežu, jer ja ne mogu njih dve da kontrolisam. To je 64 kilograma su njih dve zajedno koji te vuku. 64 kilograma na 8 nogu, znači to nije šala. 8 konjskih snaga. Tako je, tebi ne mogu da objasni šta je to. Znači, to je ja idem uzbrdicu, guramo velika kolica, uzmem jednu, ona vuče ta kolica, on ne primećuje da ona njih vuče, koliko su to jaki, ako se nisu dovoljno istrčale. Prosto kažem, jako je važno znati, i pritom su njih dve, da je jedna, kad vodiš jednu, mnogo više slušaju, kad su dve međusobno se takmiče koja je jača, koja je glavna, koja je prva, znači to je s njima ludilo totalno i to su moji psi mora da se istrčavaju 15 km dnevno. Da, pa tako to prosto moraju, to je loptica non stop, to je idemo na trčanje i tako dalje. Na trčanju naravno nisu vezane i posebno što su one utrenirane to. Onda kada idu na trčanje to ovako. Znaju rutu kom se ide i ne zanima ih, pored njih može da prođe kogod hoće jedna neka baš viršla da se miriše nešto ili neki svinjski but, onda će da stanu, razumiješ, i to jedete mogu ja malo, ali to je to. Uopšte tačno znaju, i to će sila stane, Vasi neće. Vasi trči samo 6 godina i Vasi 6 godina naučena je ove putanja kojim se ide, ona tačno zna kad se račva put, stane, okrene se i ovako me gleda. Gde kao? Gde, i ja kažem tamo, ona ide i ona to zna i nikad nisam izneverila nju i onda ona zna da ja neću da je... Da, može ti veruje u stvari. Tako je. Tako da u tom smislu nije, ja razumem da vezujem ih ja u urbanim sredinama, naravno i tako dalje, kad smo u šumi, naravno ne, kad smo u parkiću, ne, mislim prosto ne, moram i njima da dam pravo da se istrče, mislim. Jasno. Ali to ti je čisto da znaš po zakonu kako je, sve da ti ja zimi uvek leti, kažem, važi, sve mi jasno platim naravno, kaznu. Naravno, platit ću, mislim, moji psi, znam da nisu agresivni, ja kažem, preću ja da vas ugrizim nego moj pas, mislim, moji psi žive sa bebom, i apsolutno su naviknuti na urbano okruženje, non stop su, mislim, Vasi išla sa mnom u kancelariju do pre 2 godine. Jedino, kažem, nisu, posebno kad mi dođe dete, ja mogu da šetam. Pa možeš, bre, pa igri se, šoče, pa to je valjda suština da se ta deca da rastu sa tim psima, da znaju za neku brigu. Mislim, moje dete ima 1 i 4 meseca, pa ona već zna da treba svoju hranu da da psu. Ona već prvo, znači nekad uzme ona, a nekad odmah da njima. Mislim, meni je to neka briga o njima, ona čim njih vidi, ona hoće da ih mazi, ona hoće da ih jaše, ona hoće da s njima provodi vreme i meni je to već neka empatija razvijena od najmanjih mogućih noga, ona stvarno mala. Mislim, šta zna s 1 i 4 meseca? Ništa. Ali zna za pse, zna kad vidi drugog psa da hoće da ga pomazi, da se raduje, i to mi nekako zapravo najlepši deo odrastanja, što bih rekla, moja dete sad živi moj san iz djetinjstva. Da, koji ste imala tako je, ona živi. Ja ne mogu da kažem, ima ljudi stvarno koji kad šetamo Bagi ili čak i Maltezera, mi smo imali Mazu i Tonija, Tonija ove godine preminuo, to jest prošle, pošto je ovo već u 26. srećna ti nova godina, ako ti nisam rekao. Hvala takođe. A Maza nam je pre 2 godine uginula, da. I njih kad šetaš, kad vide klinci nešto hoće da pomaze, roditelji imaš milion puta, nemoj da te ne ujede do ova, možda misliš sa Bagijem, znaš, tako da... Dobro, mi se baš šetamo po urbanim sredinama tipa Tašmajdan, tamo svi kučkari. Znači, to ti je, na Tašmajdanu su sva deca, to je, uvek je Taš bio, čak i pre 20 godina je bio mesto gde dolaze ljudi sa psima i gde su deca naviknuti da će vidjeti psa.
uopšte niko ne pravi dramu, što više, kažem ti, guraju se da se pomaze sa... U mišljenju to je normalno odrastanje da ti naučiš dete da odrasta sa živim bićem. Ja sam mislila da mazim psa, sad je ispalo ali nije tamo, nismo imali problem, eto, imali smo tad jednom se desilo to i uglavnom su posle toga kao komunalci te opomenu, ja vežem i to je to, mislim, nije nikakav problem. Ali uglavnom trčimo kad idem trčanje, to idem rano ujutro s njima kada je i dozvoljeno do 10 sati. Pa da, leti i zimi. Da, ima 9 i 10, da. Tako da tada je uglavnom dozvoljeno ili ako je popodne, uglavnom nema nikoga zimi, popodne u 2 neće naći nikoga, mnogo je hladno, samo ja sa keravima i bebom kao i to je to. Jesi imala neki nezgodnu situaciju kad si bila klinka, tipa da te napao neki pas ili... Imala sam da me napao čopor pasa kod Olimpa i jedan mi čak i ćapio, ništa mi to nije, mislim, ja sam vjerojatno zmetala, to je čopor uličnih pasa, ničijih pasa. Da li me nekada napao vlasnički pas? Nije, mog muža jeste, ugrizo ga za oko, ima 3 godine, ovde ima rupe ovako i fali mu trepavica malo. Da li moj muž se posle toga plaši pasa? Ne. Da li je sa 3 godine rekao roditeljima ko je kriv? Da, rekao ja sam kriv, ja sam dirao psa. Rijetko da kaže da roditeljima okrivi već psa. I nikad nisu, to je bio komšijski pas i nikad nisu ni njegovi roditelji ni reagovali na to, jer on je sam rekao, mama, mi smo ga čikali. Čikali smo psa i to je to. Mislim, prosto se zna da se psi ne čekaju. Daš, kaže, kad ti priđe neko i kao imaš oni normalni roditelji koji pitaju jel može dete da pomazi. Tako, to je uvek. Tako je, čak i ja kad pitam, ja uvek isto pitam da mogu pomoći. Tako je, i ja svoje dete isto vaspitavam i sad ovim malim, on čeka da stani, sad će mama pitati, evo ruka, da li možemo i tako dalje. Jer ona, naravno, mala je pa odmah trči ka psima i nema nikakav strah od njih. Ali negde opet mislim, baš teško će pas i čista mira. Dešava se naravno, ali jako retko, da. To lepo si rekla to, postoje ljudi stvarno koji su imali traumu u detinjstvu i koji jednostavno, ako najlakše ti je kažeš svi psi su takvi, to je to da generalizuješ. Pa kažem ti, moj muž nema trepavice čovek, ovde ima 2-3 trepavice mu fali i ovde ima rupu, ovde i rupu i možike. Pa tuga je ugriz, sva sreća, Bog mu spasio oko, mislim. Ima 3 godine, 3,5, slagaću te se. Mogu da se plaši najviše na svetu i pasa i svega. Apsolutno, niti je optužio, niti su njegovi roditelji, mislim, njegovi roditelji su izuzetno super i normalni ljudi i oni nisu se ni ljutili ni ništa, to je komšijski pas, taj pas je ostao tu gde je, oni drugar su ga čikali. I tamo se sad nadovezuje onda... I moj muž ceo život ima pse. Da. Iako se to desilo, imao je 2 hrta, evo sad imamo Vas i Sjelu zajedno. Pa misliš da su roditelji onda ti koji su krivi i odgovorni za to da li ćeš ti da odrastaš i da voliš životinje? Ne pričamo o psima, nego o životinjama generalno, ili ćeš da se okreneš totalno kontra? Nisu 100%, ali u velikom udelu jesu. Znači, prosto se dešava da roditelji ne vole, neće da vide, dete se rodi da obožava. Nema tu nikakvog pravila. Ja sam mislila da ja volim pse, u odnosu na moje dete ja ne volim pse. Moje dete preobožava pse. Najviše sa psima priča. Znači, male bebe, retko šta pričaju, ona s njima, a ja sa mnom, kaže mi vodu ovako, to je voda, to je voda. Znači, uopšte neće da komunicira sa, ali s njima se ispriča živa, to vrti uši, to priča, to kad vidi njih, ona se trese, raduje se, znači, to je, baš ih voli. Ja isto jako volim pse, ali ona je, next level, što se kaže. Onda imam primjera oko sebe gde roditelji imaju neki normalan odnos prema psima, ovi se plaše bez razloga. Tako da nema pravila. Nije nešto što je obavezno pravilo, ali mislim da bi svako trebao da uči dete, bez obzira da on lično voli ili ne voli, da se poštuju životinje, ništa drugo. Da, životinje i priroda i to pominjam, bez obzira što je njuškac, kao misliš da su samo pse, sve životinje. Tako je. Znači nismo sami na planeti, poštuj sve što ti oko tebe. Tako je. Nemoj šutirati, nemoj, ne znam. To kad vidim, to mi je problem. Haos. Pa imali smo i momka koji Anis egzotik, u stvari egzotične vrste. I sad šta tebe, uvek te nešto, taj strah oko svega, između ostalog za zmije. Znači, meni je 2 sata stajala zmija oko vrata, najbolja masaža koju sam imao. Ja sam imao strah ranije od zmija, prebrodio sam ga. Ti kad shvatiš da je to, mislim, glista najobičnija koja, mislim, živo biće, nemoj da ga diraš, neće te dirati, to je to. Ne volim zmije, ne bih volim bude 2 sata oko vrata, ali ne bih je dirala. Ne bih i ništa mi rekla, šišu, pomeri se i to je to. Veruj mi, evo ti vidiš, on cvili celu epizodu, zmija s neki nije pisnula ovde, 2 sata je sedela, što u krilu, što oko vrata i to ti je to. Pa ti vidi ko je lakše za čuvanje. Ludilo. Da. A spomenula si malo pre trčanje, to nam je onako zajednička, ne mogu da kažem da je zajednička u toj meri koja što je tebi, ali ja sam neko ko je 3 polumaratona istrčao i to je nešto što prvi put kad sam istrčao kao droga, bukvalno. Ajmo sledeći.
Kako si krenula uopšte sa trčanjem? Pa krenula sam trčim pre, recimo, 15 godina, baš davno. Nešto na poslu, ja sam tad radila u medijima, koji sad što radim, i moja medijska kuća je bila medijski sponsor Beogradskog maratona i tako sam ja počela da snimam nešto tu za Beogradski maraton, promocija njihova i tako dalje. I ja sam tada recimo u teretani trčala 10 km na traci kao zagrevanje i posle toga radila trening. Mislim, to je tako kad si mlad pa si lud, pa imaš višak energije i vremena. I onda mi je urednica rekla kao pa što ti ne bi istrčala polumaraton, ako nema šanse, ovo, ono, i ja na kraju uzem istrčem taj prvi polumaraton i tako sve krene. Eto, ukratko. To je to. I navučeš se isto kao i svi ostali. Tako je, da. I onda mi je to nekako baš postala pasija, baš mi je bilo, posle Beograd sam trčala Budimpeštu i to sam već videla, mislim, kao da odeš čim malo izađeš iz naših okvira, doduše sad to više nije tako. Beogradski maraton i mi smo se kao država, odnosno kao nacija, mnogo smo se uzbili što tiče sporta, podigli smo to neki veći nivo. Ja kad sam počela trčala možda 2000 ljudi, možda, na maratonu. Da, sad je svaki pun. Sad je bilo 13-15 hiljada. To su ogromne razlike u ciframa za 15 godina. A možda nije 15, možda 13, 14, ne znam nija koliko godina tačno prošlo od tog mog prvog beogradskog polumaratona. I otišla sam u Budimpeštu i tad sam prvi put videla ljude koji u kolicima guraju svoju decu, a videla sam ljude koji guraju svoju decu koji su invalidi ili ometeni u razvoju i to, ja sam tako rasplakala bila kad sam to videla, ja sam samo zamislila kolika snaga treba tom čoveku prvo da istrčiti tih 21 km, druga stvar je da istrčiti 21 km sa odraslim detetom u kolicima, a treće da ti imaš snage, da si ti sa emotivne i psihičke snage da budeš sa tim detetom, da mu daješ podršku, da živiš sa njim i da njega uključuješ u svoj svakodnevni život i to je jako često sad u sportu. Imaš i braću koju jedan ima neki od problema, pa je i invalid, a drugi je zdrav čovek i onda taj mlađi koji je želeo da radi triatlon, a ne može, fizički se ne kreće, onda stariji sa njim, mislim to imaš po inostranstvu, radi triatlon. Znači stavi brata u čamac koji leži tu, on s njima ispliva. Pa posle toga ga stavi u prikolicu, to je u kolica, pa ga gura da trči i onda ga stavi u prikolicu da ga vuče dok vozi bajs. Odnosno obratno ide bajs pa trčanje. I onda ti tako kad vidiš to mi nekako posebna snaga i energija tih ljudi koji žive sa jednom teškoćom života, sami po sebi. Njima je život već težak kada se susretneš. Ja mislim najgora stvar koju čovek može da se susretne je bolest. Bilo koja vrsta bolesti i da ne postoji ništa gore od toga. Posebno kada je u pitanju neko ko je blizak iz porodice i tako dalje i da ti tu bolest tako jednostavno nosiš na taj jedan sportski način, u pravom smislu te reči, da je prosto tu bolest uključiš u svoj život i da tu osobu ne ostaviš na margini, nego je bukvalno uključiš apsolutno u svaki segment svog života, pa čak i u sport koji je sam po sebi težak, onda on još fizički teži, ali ono emotivno sigurno mnogo lakši i mnogo bolja podrška i mnogo se lepše osjećaš. Tako da je to meni, tad kad sam videla to, onda tačno sam se ljubila. Ali to bio prvi kad si videla to? Ne, to je bilo drugi treći koji sam trčala, da. A koji ti je prvi bio? Beograd. A Beograd? Da, Beograd. I koji ti je najteži jedeš? Šta je strčala sve? Beograd? Budimpeštu? Jo, da me pitaš, reci mi grad pa ću reći da li sam trčala njemu. Da, bukvalno. Top. Da. Koji ti je najteži bio? Najteži po konfiguraciji staze na... Pa sad, to je dosta isto zavisi od toga koliko si spreman ili nisi, ali prije recimo Hvar. Hvar je 12 km uzbrdo, 9 nizbrdo. Trči stari grad Hvar starim putem, ideš skroz gore na vrh pa sebe spuštaš dole. On je baš dosta težak. Znaš šta, Beograd je isto jako težak. To sam čekam da kažeš. Jeste, težak je. Ima naravno još teških, ali eto kao Hvar je kao jedan od najtežih koji sam ikada trčala. Baš za Beograd. Pazi, meni prvi bio Ljubljana i otišao sam totalno nespreman. Možda mesec dana, kao tepsija. Znači, istrčao si ja kažem, na Staru Slavu sam istrčao dođem Beograd, ja sam teo da umrem. Da, Beograd je dosta težak, da. A most na Adi nekako i preguraš. Brankov most posle povratku, to je strašno. Brankova ulica, pa ti misliš kraj, Kneza Miloša, pa Terazije su cijelo uzbrdo zapravo. Znaš, ti to ni ne znaš dok ne kreneš trčiš. Ali jedina dobra stvar, u stvari, što ti već kad prelaziš Terazije tamo i penješ se gore, u stvari Kraljice Natalije dole, ti tu već imaš ljude okolo i tu te nekako nosi. Ma džaba ti nekad ljudi, kada si prebacio, ne, džaba ti.
Dobro, ti istrčala i 42 i 21. Ja 21, kažem, u pravu si to kada kažeš koliko se spremiš, da ove godine sam isto istrčao i stvarno spremao sam se mnogo bolje, 3-4 meseca mi je bilo i stvarno istrčiš lakše, ali na tom prvom beogradskom, baš ono malo pre što si rekla za... nisam se rasplakao, ali mi je bukvalno neki boost snage, ne možeš da veraš, znači ispred mene čovek u kolicima, već smo bili kod Sava centra i baš se zapitaš to, čekaj, tebi je teško. Da. A mislim, ja sam u Njujorku sretala ljudi bez noge sa protezom, pa bez obe noge, sa 2 proteze, znaš. Koja je to snaga volja? Ta tebi, bre, teško, bre, ćuti, tu razumeš. I ono ne pita ništa, mislim, znaš, imaćeš upol mišiće pa će izmasiraš te mišiće, mislim, i to je to. Tako da meni je stvarno to kad vidiš tako sport, te neke situacije su mi nevjerovatne. Na nekom od polumaratona je neku, znaš, kad trčiš onako u grupi pa slušaš šta ljudi pričaju i neko je baš onako pokleko ili ajde, bol je trenutan, a ono, slava je večna, da, pa vidiš, ali radite nekako na... I to podrenje, ono, između ljudi kad krenu, to je stvarno super. I normalno cilja, kažem, ono, zatvoriš oči i vidiš da dolaziš na terazije, to mi je bilo. Da. To, pa kad si uključila Vasi? Vasi sam uključila odmah sa 3-4 meseca, počela treći sa mnom, to je bilo ludilo totalno, znači to pas koji ne zna gde je levo, to suši, već je njena glava, time šta će da će ona da poleti. I imala je neku strast prema biciklistima. Ona štene sa 4-5 meseci, već je velika, mislim, velika rasa. Onda ona misli da treba da skače na drugi ljudi koji trče, da ih kao zaustavi, znaš. Pa sad ja njima objasnim da je to štene, da mi pokušavamo da se vaspitamo, pa obori biciklistu, pa meni neprijatno, sad ne znam da li on nju udari, znaš, koliko smo imali mi neprijatnih situacija, pa se ja izvinjam tu, pa pomažem, pa sva sreća uvijek su bili svi normalni ljudi koji razumeju da je štene da se uči. To je bilo zeznuto, sada Vasi, kažem ti, na trkama najnormalnije trči pored mene, sve, ono, uopšte nije više problem nikakav. I još jedno odmah, evo, bukvalno se nadovezujem, ne moram ti postavljam pitanja šta ti je bitno kad uzimaš psa, strpljenje vlasnika. Ti si mogla da posle 2 puta kad je obodirala biciklistu da ga vratiš kući, to jest da je vratiš kući i nikad više da ne povedeš na trčanje, ali bi ti bilo lakše, realno, ostaviš je kući i trčiš ti svoje, ali ti je strpljenje... Pa ne bi ti bilo lakše, zato što valja to poenta, mislim, vidiš ti da si strči se ona, da. Iz tvoje koliko sam ja puta se vraćala s tačke A do kući da bi se vratila opet na tačku A, da bi otišla na trčanje, samo da bi uzela nju ili njih da odemo i tako, mislim, znaš, to je ono... Ali moram da priznam, stvarno, mislim, retka si među ređima, onako da toliko strpljenja moraš da imaš stvarno. Bagi je išao sa ženom, Bagi nikad nije išao sa mnom, ali mi nismo ni krenuli sa trčanjem dok je on bio štene, što je normalno greška. Ti ako hoćeš, kad si rekao 3-4 meseca je ono imala... Da, Sila je imala možda 4-5 kad je krenula da trči tako. Znaš, tad je bilo, ja sam tad već vadila bebu na trčanje sa mnom i 2 psa, znaš. To je strpljenje. To ti kažem. Da, to ja sam nekad tako same sebi budem fazonu, čoveče sebi, ja treba sebi kažem, bre, koji si ti, bre, kraljica, bre, ti, bre, pišeš knjigu, bre, o strpljenju u životu, znaš, to su stvarno stvari, situacije prošle godine u ovo neko vreme, mi smo živjeli u stanu tad i Sila ono mala, ja obučem sebe, vruće mi je, napolju hladno, obučem Lolu, ubacim i ono jaje. Sjećam se, jedan dan sam 14 puta unela i iznela jaje iz kola, jer to je bilo tate u bolnici, njih 2 su tu, ja iz stana, do kuće, do posla, do ovoga, do onoga i ja kažem, moja drugarica pre Siline situacije, kaže, moja drugarica, Sneža, kažem, ja sam toliko puta unela i iznela ovo dete iz kola, bre, pa meni je više postalo teško. Kaže, nećeš to još dugo, nemoj da brineš. To kad mi je rekla, to je stvarno istina. Posle mi baš bilo krivo, već kad prenela to jaje, postala ono dete koje ide u sedište, to prođe ovako očas posla, tako da to strpljenje zapravo je samo trenutno. A Sila je tad, to obučem sebe, obučem nju, spremim vas, dođemo do lifta, Sila se upiški iz lifta. Ja vraćam se kući. Kao ne, daj mi neki znak. Da, vraća se kući, asepsol, ubrusi, lažne maramice, sve to da se sredi. Znaš da ne možeš da ostaviš, nije možeš da prebeliš samo maramicama, neko to moram da ubije miris, da ovo, da ono. Tih situacija koliko je bilo? Milijardu. Onda nosiš Lolu ovako u jednom jajetu, Vasi pustiš pored sebe, jer ne možeš nju da kontroliš, nemaš treću ruku. Moliš Boga da ti Vasi ne izleti na ulicu, ajde, ona je dosta vaspitana, i Silu vučeš, ona mala, jaka, ona na svojoj strani, ti na svojoj strani, i onda nije parkirano auto ispred zgrade, nego, ne znam, 3 ulice iznad. Ja se preznujem živa dok dođem na gore. Veruj mi, presedne mi, ne dan, nego ono, ali dobro, to je sve prošlo, sad je, mislim, mnogo lakše. One su mnogo poslušnije, Lola je veća, znaš, to je sad sve potpuno drugačije, ali taj jedan period života baš je bilo teško.
Da, samo je bitno da ostaneš u tom pozitivnom stavu, onako, i da imaš strpljenje i da nekako... Ja kad ti kažem da je bilo teško, znači baš je bilo teško, pošto meni ništa nije žališ, teško. Da, meni ništa nije, ja sam osoba koja ništa nije teško, ajde, sve može. Znači, kad ja kažem da je bilo teško, veruj mi da je bilo preteško. A smo preživeli, to je najvažnije i svi su dobro i to je važno. Pa da. Bukvalno, ali kažem ti, ljudi idu onom linijom manjeg otpora i kao, ma daj, neću, pa i sa decom isto tako, evo ti telefon, lakše ti da mu daš telefon nego da se, da svoje vreme nego da na dete pričaš, gubiš. Da čitaš knjige, da izmišljaš da čime da se igra, da bilo šta drugo radiš. Mislim, meni tu, eto, stvarno sreća u svemu tome su psi, Lola obožava pse, pa onda kad bih da malo nešto vreme za sebe nekako je tutnem s njima, pa njih nateram da budu s njom i onda se one igraju i tako ne gleda me ona nešto mnogo u tom periodu nekom ako bih malo da se što se kaže, izvučem iz toga, koja je ovo boja crvena, 105,5 danas. Znaš kao, ali dobro. A reci mi, trčala si polumaraton i ono što znam da si trčala i sa Lolom dok je bila u stomaku. Jesam, da. Znači, samo trčanje polumaratona za mene koji je rečeno od pojedinaca koji ne trče, kao daj čoveče da voziš 21 km pa je mnogo i rekli su mi da nisam normalan. Znači, šta ti je rekao lekar, šta ti je rekao muž, šta ti je reklo društvo na to što si odručila, ne da trčiš sama, nego trčiš sa Lolom? Znaš šta, ja nisam rekla sam trudna dok nisam prošao 4. mesec, nikome, baš zbog te osude okoline. Mislim, ja sam se osjećala super sve vreme trudnoće, stvarno ja sam Bogu hvala. I lekarka mi rekla, možeš sve kako treba i ja sam istrčala polumaraton u 2. 3. mesecu trudnoće. Znala sam trudna i trčala sam najnormalnije polumaraton s njom, bez ikakvih problema. Išla sam malo sporije nego inače, išla sam za tipa 2 sata i 3-4 minuta. Još sam našla neko kuću, pa sam ga nosila, pa sam malo šetala. To je bilo u Crnoj Gori, ali baš mi je stvarno bilo sve super i onda namerno nisam nikome ništa pričala zbog osude okruženja, jer znamo da će da prevrće očima i da osuđuju, a opet ništa o tome ne znaju. S druge strane, moje telo je mesec dana pre trudnoće trčalo maraton. Znači, meni je bio apsolutni šok da prestanem da trčim. Onda kada sam ušla neki 5. mesec, imala neke kontrakcije koje nisu bile izazvane treningom, ali smo mi za svaki slučaj smanjili treninge na pola. Tako sam trčala do 10 km. Ja sam u 9. mesecu trčala 8 km. Tako da, i to je 15 kila više već imaš u tom momentu. Ajde, možda nisam imala baš tad 15, imala sam možda 13 više, 15 imaš pre sam porođaj, onda kad se nakopi voda, onih 5 dana pre porođaja i onda sve to izađe. Ali, mislim, ja sam samo slušala šta mi kaže lekar, njoj sam apsolutno verovala i stvarno sam izabrala super lekara i ona rekla, vidi, tebi je već, mislim, dok je zdrava trudnoća, dok je sve kako treba, slobodno, kaže. Nemoj, ne znam baš ko je, ne znam sad koje vežbe, ja kažem, važi, ok, tu sam smanjila malo kilaže i kao nastavila sam da ih radim, jer nema razloga mislim, neće beba tek tako da izađe, što se kaže. Jedno, dok je taj grlić kao sve u redu, to je najvažnije, meni je bio sve vreme grlić, Bogu hvala kako treba i to je to. Nisam uopšte brinula, nekako mi je to bilo, znaš, kad nisam imala ni bolove, nisam imala ništa, baš mi je bilo lepo. Da, ima puno žena normalno i znamo ih masa koje stvarno imaju problematičnu trudnoću. Tako je. Ali generalno pre kako je bilo da trudnoća nije bolest i ti samo nastaviš da radiš. Vidi, moja baba je rodila, moja rođena baba, znači mamina mama, je rodila blizance, to je druga trudnoća, u selu bez lekara i radila je u polju do zadnjeg dana. I za ko je sad njoj razlika, to i moje trčanje nikakva. Veruj mi da je rad u polju još teži nego trčanje. Mislim, ne pričam ti ja sad o to neka moje moje babi. Mislim, moja baka je preminula kad sam ja imala, pa možda tako 15-16 godina, 17, bila sam srednja škola, možda 16-17, eto. Znači, nije ona živela pre 5 vekova, ona živela u prošlom veku, mislim, dočekala i ovaj vek. Mislim, znaš, tako da ne pričam i sad nekoj tamo navrbabama, pa sad kao moja baba je, ne, brate, to je ova žena sad tu, moja baka, mamina mama, mislim, znaš. I ona je žena radila blizanačka trudnoća, ne pričamo o trudnoćama, blizanačka trudnoća. I rodila ih ispred kuće, zdrave, prave decu, mislim, radila u polju, čak znam da je upala neki, nije bunar, ali neka tako jama, ali tako neka slučajno, sa stomakom, ništa izvukli, sve je normalno bilo. I ja kažem, ako je zdrava trudnoća i ako meni je lekar dozvolio, stvarno ne želim da slušam šta će da mi kaže Žika iz Medveđe
njegovo mišljenje, mislim, svi imamo mišljenje, to je, kažem... Ne omalovažava Medveđu i bilo koji grad i ostalo, ovo je samo figurativno, naravno, da, mislim, znaš, šta će neko da me i kaže koga ni ne poznajem, na društvenim mrežama narosi se naši pametni da komentarišu. Kako se boriš sa tim? Mislim, neko si znaš koji javna... Znaš šta, ja nemam negativne generalno komentare, nije mi takav profil, nemaš ti ne na čemu zavidiš, šta mi zavidiš, što se mučim sa mokrećom od kerova koji su mi posepali kuću, znaš, nije mi neki zavidan profil, uglavnom je sve to vezano za sport i pozitivan je sam po sebi, eto, bilo je par tih nekih situacija kad sam bila u drugom stanju, mislim, nema šta se borim, prosto ne čitam, nekad uzem samo i obrišem. Ušte ne želim da čitam to, ne želim nikakvu negativu u tom momentu, posebno kad si trudan, od XY to. Žika iz Žitorađa. Sada nećemo Medveđu da vratimo, nego meni Medveđa kao jedno od udaljenijih mesta u Srbiji od Beograda. Bilo smo Medveđi, zato to pričam. I onda mi je, trudim se da me to ne dotiče, da neću da slušam, šta će meni to, šta si ti lekar, si ti mene pregledao? Nisi, ćao. Da, pa dobro da, mislim, u današnje vreme verovati lekaru, ja kažem da su ljudi izgubili poverenje u lekare. Jesu, ali i to je sve, ja razumem i njih koji su izgubili poverenje s druge strane, mislim, ne možeš ti znati bolje od lekara, ne može ChatGPT znati bolje od lekara i ne može 74 teksta na internetu u neka neproverena teksta da znaju bolje od lekara. Znaš, i ja sam onako dosta vodila računa o tome kod koga ću, šta ću i kako ću. Da sam otišla nekog drugog lekara, vjerojatno bi mi rekao nemoj da se baviš sportom. Ja sam znala kod kog ću lekara da idem, već sam bila spremna sam bila kod te doktorki, sva sreća doktorka Ćirić, Radmila Ćirić. Ona je tu Medi grupu, jedan veliki pozdrav za doktorku Radu, predivnu. Pozdrav za Radu. Ona je baš onako bila i pozitivna i onako, ta njena pozitiva je meni najviše držala, znaš, nikada nije bilo neke drame, šta će, nikada to nije bilo, sve super, Vinca, kako si, sve tako, nemoj sad više ovo, imaš malo kontrakcije, uplakano meni rekla, imaš malo kontrakcije, to nije strašno, znaš, mislim, ja ih ne osjećam, ona ih je videla na ultrazvuku, nemoj samo da treniraš narednih 7 dana, pa se vratim na pregled i dođem, sad je sve u redu, ali nemoj da pojačavaš. Kažem, dobro, doktorka, može, pošto se ja rekao bukvalista, pola od onog, može pola. I ja sam na pola i evo, trudnoća, ja sam se prodila 3 dana pre termin, mislim, ne pogoditi baš dan, 4 dana pre termin, znaš, to je to, ja sam iznala trudnoću do zadnjeg dana. Tako da, treba se porodim 7. Ja sam porodila 2. avgusta, eto. Da se na 7. to bi tačno kad je moj rođendan. Eto, ali 2. avgust je Sveti Ilija. Da, gromovnik. Gromovnik, loca, gromovnica, veruj mi. Tako da mislim da je zaista važno ako već izabereš nekoga kome ćeš verovati. Mislim, to je mi neko iskustvo ranije sa tatinom bolešću, nažalost. Jer najgore što možeš u životu je da slušaš previše različitih mišljenja i da ne znaš gde si i da ne znaš ti šta treba da misliš i da ne znaš šta si, kako si. Našli smo jednog doktora, njemu verujemo i radimo šta to doktor kaže i to je to. Ako imaš poverenje u njega, ako ti osjećaš da je to ako ste kliknuli, tako radiš i nema dalje. Znači, ne idem na još 5 mišljenja i to je to. Prosto mislim da je to nešto što je loše za tebe jer neće ti doneti ništa. A ako ti znaš da taj lekar radi najbolje od sebe što može, onda mislim, ti si ga izabrao i to je to. Da, opet je tvoj izbor i nekako uvek se vraćamo na ono ali ne može, verujem, ne može Slavica komšinica znati bolje od lekara, ne može. Iako ti možda prija više da čuješ Slavicino mišljenje, zašto možda ide više uz dlaku tebi ili nešto. Nema to ništa toga, znači ti ljudi su završili prvo fakultet 6 godina, pa posle toga su imali specijalizacije 4 godine, 5 godina, kako koja već ide, pa stažiranje, pa sad si ti naša Slavica da mi pričaš da sam ja trebala ležim kući. Znaš, pa posle, ali što mi ne pričaš, mislim, onda će lakše dobiti dijabetes trudnički i onda ćeš imati gomilu drugih propratnih problema i situacija koje imaju žene u drugom stanju, baš zato što se ne kreću. Ok, neki se ne kreću što ne smiju, naravno, ali mnogo češće se žena ulenji da se ne kreće zbog toga što kao nemoj, znaš, bolesna. Kao trudna si, pa dobro, i si bolesna čoveče, mislim. Da, ali dobro, ti si jaka i ima ljudi koji su... I upravo i to, mom telu bi veći šok da sam prestala nego da sam nastavila. Mnogo veći šok i mnogo veći problem, možda izazvala srcu zbog toga. Znaš, ja primjer nisam imala ni visok puls, ni visok pritisak. Ja sam imala sve vreme pritisak, nisam imala tečeno stopala, ništa, baš zato što sam sve vreme bavila sportom i moje srce je uveličano, jer je sportsko. I mislim u kondiciji je i onda ja u drugom stanju, znači ja sam imala još jedno srce koje je kucalo fizički u meni za koje sam ja pumpala krv,
moje srce nije dolazilo do 60, otkud sve vreme bilo ispod toga i dalje. A 60 je neka normala, meni je, na primjer, sad stanje mirovanja do 40, 37, 38, 42, tu negdje, a tad je bilo 50-ak. Znaš, kao, tad sam se malo više zamorila i kao to je to. I ja samim tim nikad nisam imala visok pritisak u trudnoći, znaš, nisam imala te neke stvari koje su, sjećam se, ja sam se prodala 2. avgusta, znači ceo juli, ja sam bila 9. mesec, to je napolju 40 stepeni, i ja dođem CTG, trudnicu oko mene, znaš ti koliko se to stopala ženama, mislim, to neprijatan je osjećaj. Ja se sjećam, ujutru se probudim i obujem patike, jedva gurnem nogu patike. Odem na trčanje i to nestane, jer ti odmah svom telu daš znak da treba da izbaci vode malo iz tela. I onda on izbaci vodu i meni samim tim povuče taj otok sa stopala, što mi je baš značilo. Mislim, meni se vidjela vena na stopalima do zadnjeg dana, što je jako važno. Tako da, kogod sumnja da treba da se bavi sportom ili nešto, evo ti tvoja priča između svih ostalih priča. Da, naravno, ako je sed, opet uvek se ja to, ako je zdravo trudnoća. Ali priča mi pre trudnoćem. Jeste, jer mene ne bole leđa. Ljudi, ja sam se porodila, imam dete, dižem kerove, sve radim, dižem tegove, mene ne bole leđa. Nikad mi su bola leđa, ni sad mi ne bola leđa. Sve moje drugarice bola leđa. Sad će neko kaže, dete ti nije teško, brate, dižem kera koji ima 30 kila, a ne dete od 10. 2 po 30. Da. Reci mi, taj polumaraton je li bio i sa Vasi i sa Bebcem? Ne, trčala sam u inostranstvu, trčala polumaraton na koji ti misliš, kad sam bila trudna? Sa Lolom, da, kad si bila trudna. A kad sam bila trudna, smo trčali, s njom sam trčala 10 km, to je bilo 7. mesec, to je bila trka na 10 Banja Lučki. Znači u 7. si trčala? Ne, tad sam trčala 10 km. Pa dobro, ali... Da, trka 10 km, trčala sam ja trudna i Vas je trčala s nama isto. I moj muž. Svi smo trčali. Kompletno, da, to ti je podrška, mislim da... Ne znam da li bi mogo zbagim, stvarno. Iako nisam trudan. Pa dobro, to sad zavisi kako se vaspita, mislim, stvarno, Vas je bilo super sve vreme. Kod Vas je najgore, u stvari, kod pasa prvih kilometar. Jer ih ponese ta energija, oni osjećaju, oni su jako senzitivni, jako osjećaju energiju oko sebe i onda, eto, tih prvih kilometar 2 i on ju držim vezano. Da ne bi potrčala, slučajno skočila nekog. I onda kad se ona umori, kada, što se kaže, trka dobije ritam, onda ona dobije ritam i onda ona trči normalno, malo levo desno, ali tu je, znaš, nikada, znam, neće napraviti nikakvu glupost. A na koliko hidriraš kad pije vodu? Mislim, ne mogu da hidriram psa ako nađe negde baricu. Ne, pa to te pitam. Da, ako nađe baricu napije. Ja ne branim psima da ja piju vodu iz bare, čiste se redovno tih glise, svega toga. Baš zato što puno trčimo, mislim, mora popije vodu iz bare, mislim, oni su životinje. Pa to ti kažem, zato što nisam da... tako žive, mislim. Da li znaš koliko je prilike, jer mi smo lupom, kad pređeš Brankov most, imaš desno za hidrataciju, ja da dočekam da uzmem onu vodu. Da, ne, Vas je to rešava samostalno. Da, reši se to samostalno, ili ona, mislim, oni možemo i mi da istrčimo 20 km bez vode, a kamoli oni. Tako da, posle toga je daš vodu i to je to, neće ništa biti. Kako planiraš trčanje 21, evo, za neko ko bi teo da trči tipa za hidrataciju i tipa za ugljene hidrate, pa ću ja da se nadovežem na kraju. Za čoveka? Da. Pa znaš šta, hidratacija je važna taj dan pre toga da ti prosto uđeš taj dan hidriran, ne uđeš dehidriran taj dan, tako da dan pre toga se obavezno vodi računa o hidrataciji, za ugljene hidrate isto, mislim, nije sad to taj kao, to jutro se nabijem i sad kao idem, ne možeš, mislim, mora da imaš cijelo proces pre toga, opet je važno da uveče se ne prežderavaš i da ne pojedeš previše ugljenih hidrata, zato što ćeš da se naduješ, mislim, pa će sam sebi biti teži, da. Tako da negde u suštini, meni je negde suština balans. Mislim, mnogo je lakše kad posle 15 godina ja sad mogu da istrčim polumaraton, što se kaže, iz mesta. Na staru slavu, što je kažem. Da, iz mesta i da mi ništa sad ne moram da se tu računam sa hidratacijom i ugljenim hidratima. Ali za nekog ko kreće, recimo, hoće prvi put da trči sledeće godine beogradski. Pa važno je taj dan pre, recimo, ručak je važniji da pojede neke ugljene hidrate i da ujutru doručkuje ono što inače jede pre trčanja. Ja uvek negde preporučujem integralni keks sa bananom. Mislim, meni je to amin pre trčanja i to mi je nešto što mi da održava energiju i tokom trke može da jede. Ja uglavnom pijem tokom trke. Ako već jedem, na primjer, gelove nisam još uvek počela da jedem, prijaju mi, ali gumene bombone tokom trčanja su bombonica. Isto može da imaš neki keks i čokoladicu, neku uspu, zavisi sad kome šta prija i ko je na šta navikao, ali to je nešto mora se testira pre trke. Ne može na trci, znači imaš sad 100 opcija od čokoladica, najobičnijih šećernih, mislim tebi treba šećer, gumenih bombona, voća, keksa, zavisi kome šta prija i to što je jedno važno što kad jedeš tokom trčanja da posle toga imaš odmah popiješ vodu, šta god je, čak i gumene bombone, mada one su ti dobre jer ti proizvode pljuvačku i ne lepe se nigde. Da, dok je gel, kad ga uzmeš, znači u šećeru se ceo. Da, moraš da popiješ vodom i tako dalje. Meni su gumene bombone zapravo top opcija za polumaraton, tačnije
Za polumaraton istrčiš bez vode i bez... Da. A za hidrataciju ja uvek preporučim na trci gde god ima punkt, uzmeš, pa ako nisi žedan, samo isperaš usta. Znači, ne moraš da progutaš, ali uzmeš promućke s putima, malo se umiješ, hidraš se malo kroz kožu, jer je to isto hidratacija. Znači, nije samo hidratacija šta popiješ, nego tebi i koža dehidrira, tako da i kožu treba malo hidrirati ako već nisi žedan na napolju neko vreme koje nije vruće. Ja sam prvi beogradski trčao, mislim da je bilo pre 2 godine, kad su ga prebacili iz aprila, ili možda 3 čak, iz aprila za jun su ga prebacili i uveče je padala kiša, odnosno dan pre je padala kiša i sutradan je bilo sunce. Ja, to je bilo možda kad je bila korona. Mislim da da. 2021. drugi. To je katastrofa. Znači, sutradan si imao one prskalice koje su oni stavili zbog toga kad je udarila ona sparina sa asfalta, to je pakao. I onda poučen tim iskustvom, ja stvarno teo sam da umrem. Života mi kod Sava centra, ja sam bio, uleteo sam onaj butik trojku i bukvalno ljudima sa onog stole rekao, ljudi, ja moram da uzmem vodu, popiju vodu, to je to. Međutim, kad se spremaš malo jače, ne kao ti da trčim celu godinu, 3 meseca je meni spremanje onako svaki drugi dan, nekako rekao, ajde, šta da uradim, koju strategiju da napravim za polumaratona. Šta je meni lakše? Meni je lakše da trčim recimo ispod 5 minuta kilometar u prvih 10 kilometara, znači trčim 4 nešto i tu na prvu snagu 10 kilometara da izguram i posle da oborim pace i da mi bude na kraju negde to 2 sata. 2 sata i 3 minuta je meni rekord za... To što radiš je užas. To što radiš je užas. Pa znam, ali šta da radim, to mi je ono. I onda je bilo do 10 kilometara, to je već Novi Beograd vamo, je bilo super. Znaš, ali tako može stvarno da se desi da na 15. 17. pukneš. Znaš, to je vrlo često, znači ti treba kad trčiš 20 km, trebalo bi trčiš isti tempo, znači približno isti, da se razlikuješ u 20 sekundi po kilometru, ne više od toga, sve vreme. Znači, nije to dobra, osim ako se ne spremaš za maraton, pa ti je bio ti trening 10 km brzo, pa 10 km sporo, mislim, imaš i toga, ali to... U mom slučaju nije bio. Ne, to se... Ne, prvih 5 znam da je bio ispod 5, da je bilo 4. To je prebrzo, znaš, ti se istrošiš na početku i onda više nemaš energije, onda posle to je baš opasno, mislim. Negde kod MTS-a, to je omladinskih brigada i taj deo, tu sam uzeo bananu, jednu popio vodu i to je taj 11 i 12 km koji je bilo šta meni treba u životu, šta? Da, pa mislim, ali to nije suština, znaš, ja ne znam kako ljudima da objasnim, meni si kao, šta tebe briga koliko sam trčao, šta je bilo, preko da li sam završila 4. ili 1004. meni je isto. Mislim, ja nisam... Ostvario sam cilj svakako. Ja se ne takmičim, meni je trčanje uživanje, znači ako sam ja trčala trku, a nisam uživala, znači nešto nije dobro. Ja nisam ovde zbog posla, ja sam ovde radi uživanja, znači ja idem na svoj posao, obučem se ujutru, odem na posao i tamo se drljam svoje redakcije sa klijentima, s onim, to je moj posao. Meni je ovo ljubav, meni je ovo uživanje, meni je ovo treba da prija, ja treba smejem, treba da mašem, treba da zapamtim te zgrade, da zapamtim atmosferu i tako dalje. Okej, neka bih ja da oborim rekord svoj, ali ću da ga oborim onda kad se ja osjećam dovoljno dobro da mogu. Kad mi staza odgovara, kad mi vremenski uslovi, kad sam spavala dovoljno, kad Lola se nije budila sisa 200 puta tokom noći. Znači, to su sad sve uslovi koji, mislim, osim ako se nisam takmičar, a nisam, znači to prosto onda ljudi sami sa sobom se tu pobrkaju, šta bih ja od toga, znači, pustite se malo, pustite se malo, mislim, treba da uživate u toj trci. Treba da uzmeš cijelu trku da trčiš 5:30, pa ćeš da ga oboriš nispod 2 sata lagano. Tako je. Znaš, mislim, ja ne trčim nikada 5 km ispod 5, nikada, ni na treningu, što će mi to? Se preistrošim sve iz sebe, za čije babe zdravlje, mislim. Ne kažem, bilo mi je tih 12-13 km, popili smo se na most Nadi, to mi je bilo strah od prethodne trke, da ću na mostu da umrem, što kažeš, ti misliš da je ono ravno, u stvari nije ravno. Ne, on je ovako, pa je ovako, to je most Nadi. I poslednji, znači na kružnom toku dole uzem pola banane i onaj izotonik, kakav boost. Eto, to tad prvi put. Izotonik je, vjerojatno bio Powerade ili tako nešto. Plavi onaj. Powerade, da. Oni su pravljeni za trkače, oni ti vraćaju elektrolite i šećere i soli u organizam. I šećer i soli jedno drugo vraćaju i zato te to boostuje, što ti to ponovo puniti te depoje glikogena, znaš. I bukvalno do kraja trke je bilo full, ali mislim da je više... Zato što si se preistrošio. Znači, ti nisi smeo taj pad da imaš na 11. nego na, recimo, 17. kilometru. Pa kaže da je 17, tu i 21. To sam ja prvi kad sam išao. Da, to je tako, ali ti si se istrošio na pola. Razumeš, ti si već na pola si otišao u down. Znači, to nije smjelo se desiti. To ti je to. Ne treba ti to u životu. Slepo sledeći na 5:30 sebe naštluješ, trčim 5:30 sve vreme. Držiš onog sa zastavicom, onom i to je to. Mislim, i to će ti biti teško. Ili 5:20, ako već možeš da trčiš ispod 5:20 trčiš ceo. Lagano će trčiš ispod 2 sata, neće tepnuti.
I bit će ti pritom prijatno sve vreme, valjda pojenta ti bude prijatno život. Mislim, to je život, valjda svi gledamo nama da bude lepo, a da uradimo nešto sebe, to ti je to. Zato te pitam, pazi koliko moramo mi da spremamo onda kad trčiš sa psom, kako oni su životinje i oni nisu ljudi i oni su mnogo izdržljiviji nego mi, verovo ili ne. Samo je važno da nije neka previsoka temperatura zbog njih i zbog njihovih šapa, jer on će dati svoj život da bude uz tebe. Znači, jako visoka temperatura, ne vodim ih, ili idem to rano ujutro, ne vodim ih, nikad meni ne prija. Posebno ako je visoka temperatura, upalio se asfalt, znači to ne radimo. I tebi kroz patike vruće, a ne njima na... To ne radim, vodim račun na njihovom zdravlju. Inače sve ovako, ovo, zima, top. Oni će da trče ko blesave će da trče, ništa njima neće faliti, mi smo životinje, mi smo predodređeni za kretanje, a kamoli oni. Njima to treba u životu, neće im ništa biti to što trče. Da, nisu oni napravljeni da budu isto to pokrivačama. To sam ja isto pitala veterinara, ja kao počnem trčim, trebala si već. Molim, pa šta će da bude, pa ona je štene, mislim, šta će da bude, šta trči, pa ona je predodređena da trči. Mislim, psi u lovu pređu po, ne znam, 100 km i više, lovački psi, jer oni stalno idu ovako, oni ne idu ovako, znači oni idu ovako. Ja kažem, kad pređem sa njima, kad pređem 18.000 koraka, oni su prešli barem 40, jer oni idu tamo vamo, znači to je non stop neka akcija, oni nisu predodređeni da idu, takva su rasa, kao što recimo Vuček ide pored tebe i slušate sve živo, znaš, i razgovara s tobom, znaš, ono jasno, Sela! Ne mogu više, to, ne mogu više s njima da idem i onda kao, što vas volim i to ti je tako. Kod nas ti je ljubav i do mržnje, vrlo brzo se vratimo. Amplituda, da. A recimo, ili imaš poverenje u veterinara, kao što imaš u doktora? Imam divnog veterinara i najdivniji su na svetu. Ne znam kako se zovu, vet se zovu, tako nešto. U 27. marta pa jedna ulica ovako na dole i predivni su, nisu oni veterinari što kaže dobar dan 200 evra. Kod nas neko kod dobar dan sve 1.500 dinara, znači ja ne znam kako je to moguće, da, a i stvarno vole životinje. Meni su oni Oskara 2 puta operisali i stvarno šta mi kažu Peđi, Slaven, to je tako i ja ih baš i volim i poštujem, divni su, stvarno su pravi veterinari koji voli životinje. Da, neko spominjamo i u posljednje vreme, normalno, niko nije ušao u veterinu da bi, inicijalno nije ušao da bi napravio biznis, ali mi se čini nekako kao što i zdravstvo ide malo na stranu. Mi kad smo imali Oskar i Leu, kad su oni bili mali, niko nije imao tad pse, mislim, to je bilo pred 20 godina, 18 godina. Mislim, redko ko je baš imao mnogo pasa da su bili u kući, ne. Ja se sjećam da to sve bilo ekstremno skupo tada. Mislim, tada sve bilo skupo, nisi imala para, drugačije vreme je bilo. Ali da je to bilo nešto, ne, sjećam se da je bilo ušivanje Oskarove noge koji pocepao nogu 200 evra. 200 evra. Tada, to je bilo ko sad 800 čoveče. Mislim, na tom nivou je bila razlika u ceni. A kod nas je stvarno, ovi veterinari su nam predivni i stvarno im sve živo veruje, mislim, apsolutno, pazi. Dala sam im da sterilišu Vasi, mislim, to ti je ja sam plakala dok su nju sterilisali Vasi, tako da... Znači, sterilisala si je, nisi pobornik, da? Pa Vasi je imala jedno leglo i to je to. Ne bih da dolazim u situaciju, mislim, sad imam 2 ženke, Vas ima 6 godina, obavila je to jedno svoje i ne bih voljela da mi se sutra desi, da mi ode negde, da hoće se upari, da ovo, da ono, da se drugi psi pokolju zbog nje, ne bih to radila. Eto, jednostavno. Ja moram da ti napravim jednu samo kraću pauzicu, zato što Bagi ima, kad snimamo ovde, moramo da pozdravimo društvo iz King's Choice i El Shapa. Aha. On ga popije tako, mi ga stavimo preko granula. Popije ga kao sokića. Da, i on svaku epizodu kad snimamo zna bukvalno da ovde i na pola epizode on ti kuka i evo, čula se koliko kumavči ovde da dobije sokić. Tako da, evo, Malinica. Da, Malinica. Pozdrav za društvo iz King Choice-a, za Đoleta i Lakija. To su nam drugari i to je to, kažem ti, Bagi se navikao i sad nema dalje. A ovo ti je svakako poklon, iako smo mislili ja i Bagi da dolaziš i sa Silom i sa... Pa hvala, mi isto imamo King's Choice kod kuće i ja njima prelijem, hvala puno, prelijem to preko granula. Šta im je najomiljeniji ukus? Moje su prasice, moje sve jedu. Sve? Mislim, to... On nekako najmanje ananas hoće. Ja ću da kažem da ove moje idu u kontejner, tako da sve ti je jasno. Ja baš imam problem sa džukcima. Razmoženko, evo ti. Cepali. Što nisi bila u Beo shopping centru? Pošto smo bili tamo, imali smo ceo kutak njuškasta i bilo je fotkanje i znam da ti je... Ništa to nisam znala, da, nisam znala. Čekaj, prozvala te iz voditeljka. Dalje muža, mislim da tebe nije, ali Silu i znam da su se kao prijavili.
Ja čekam taman, pošto te nađe... A možda je moj muž prijavio, ali kad je to bilo? 15. novembar. Mislim da je tad Silu udario auto. To je bio taj period kada smo... Nju prijavio bio na neko takmičenje i onda je Silu udario auto u novembru. Ne znam tačno koji datum je bio, zaboravila sam, to je bila greška u vezivanju pasa, vezali smo pogrešnog psa, kum nije prepoznao, misli da je vezao Silu, a ne Vasi. A onda se vratila po meni i Lolu i neki ludak je išao 200 na sat i meni ispred očiju udario auto. Greška je moja, znači što nije bila vezana, ali se to desilo u Stotinkisi. Ja sam prešla ulicu do pet šopa, on je vezao Vasi, nije ih provalio, ova krenula sa mnom, prešla ulicu do njih, ja kažem čekaj sad ću dođem, ja krenem da prelazim, meni je Lola ovde u kenguru, krenem da prelazim, znam da će se vratiti po mene i se zaleti, ja izračunam da s detetom ne mogu da pređem, mislim te da me udari auto s detetom i ja stanem i Sila se vrati ka nama. Ne pite me ništa, mislila sam da i pobegne mi. Mislila sam da ću naći mrtvu negde u žbunju, sva sreća, pa je Sila. I ostalo je samo jedan zub je nestao i to je to. Imala je neki, mislim, vjerojatno napuko bio i on samo jedan put na pola je otpao, a imala je hematom neki koji se posle povukao i to je to. Dobro. Ma, mislim, drama, to ti kažem. A reci mi, je li stao vozač? Ne. Niti je stao, nije prekočio, nastavi dalje. Žurio čovjek. Ja ne kažem, apsolutno je moja greška. Ja prihvatam da je moja greška što nije bila vezana i tako, naravno. Ali dešava se, kažem, to je stotinka bilo pitanje. Mi samo što smo izašli iz kola, krenuli smo u parkiće, kažem, ja nemam kesice, kakiće sigurno, svaka kaki po 2 puta u svakoj želji, što je 4 kesica, razumeš? Jer ako čekaj bre, i kako se to izgovarala neka, onda vidi jedna njih je kakila i žena prolazi, rekao daj pozajmite mi kesicu, nemam ih u ovoj tašni, jakni u stvari šta je bilo. To kad se prebacuješ s jaknama, to je baš nezgodno i torbama. I rekao, evo ga, pet šop neki daj da uđem i eto. To je garašnje se desilo ispred 5. gimnazije, znači tu imaš i ležeći, ne, on je toliko brzo prošao da on je čuo udarac, ali vratno nije skonto što se desilo. Ne verujem da on nije stao što nije hteo, možda i nije hteo, ne znam. Nije ni važno, dešava se. Sva sreća pa je Sila bič Božji. Da treba, tako je. Pa je izgurala to. Da. A reci mi, šta te najviše nervira u Beogradu po pitanju vlasnika pasa? Pa ne znam, nemam da me nešto, mislim, na primjer, nervira me kada ljudi sa malim psima vide velikog psa pa ga dižu, mislim, znaš, čoveče, mislim, prvo mali psi su mnogo agresivni nego veliki psi, mali psi su meni krenuli da ujedu dete više puta, mislim, Lola ide ka njima, ali mali pas je tako je, taj koji reaguje, veliki pas nikad ni jedan nije odreagovao na dete, nikada. Znači, mi to pravimo, isto kao što pravimo od dece, isto to pravimo od pasa. Eto, to mi je samo, i to tako nekako, neka ta neodgovornost prema, mislim, mi smo imali situaciju u nekoj bivšoj firmi da smo bili pet friendly, da smo prestali budemo pet friendly, da su počeli kolege dovede male pse koji zapišaju lift i ne obriš nikada za sobom, znaš. Da, tu opet nije paskari. Ja ne kažem, meni se dešavalo da Vasim izvrši veliku nuždu u kancelariji, zato što je bila beba. Kleknem, to trljam, znala sam tačno gde se nalazi čistač za tepih koji miriše i koji će da ga očisti kako, mislim, razumeš, to dešava se. Ja sve mogu da razumem, ali ne mogu da razumem ljudsku neljudskost. Eto, to. Da. Imali smo baš, gost nam je bio iz Animal Rescue Srbija, Aleksandar, i kaže koliko greše, recimo to, kad prilaziš na povodcu ti sa psom i neko dolazi sa psom, kad vučeš psa ka sebi, ti možeš daje komandu da te čuva. Iako to niko ne zna. I ti vučeš, on vuče i psi normalno reaguju. Ja prvo što uradim, kad su mi psi pušteni, dolazi drugi pas, ja se pomerim. I zovem ih, hajmo, idemo. I to je meni sa Oskarom još bilo. Oskar je bio mužijak i to giga alfa mužijak koji on pošto poto te čuva. I prvo što sam naučila sa njim, ako je drugi mužijak, ne vučem ga ništa, samo prođem. I zovem ga. I ne okrećem se, samo prođe, stvarno. Jer on nema koga da čuva kad ja nisam tu, tako? Ako sam ja tu, to je već onda tenzija. A Bagit je folirant, on kad vidi male pse hoće da priđe i kad vidi svoje veličine, priđe, hoće. Kad vidi većeg ili kad vidi vučijaka pravog, ma znaš kako elegantno baci ovako, idemo, Bagi, odmah, šiba desnom stranom. Moji psi isto zaobiđu, dosta često zaobilaze njih dve druge pse, ako smo tu posebno u trčanju i to, da slučajno se njih dve ne igraju ili to. Ali stvarno su onako generalno dobro vaspitani, ajde Vasi zna nekada da odreaguje na mužija kad više onako kao da se
pobuni da on nju ne njuši, nego samo ona njega. Ali mislim, nikada ženka neće napasti mužnjaka, tako da i onda se on povuče, ali nikada to nije sad neka, više to onako femkanje, što bi se reklo, sa mužijacima. Ali isto da ne bude vezana. Ako mi je vezana i to isto drugačija tenzija. Ali, na primjer, primetila sam da sad kad je Lola tu, ako dolazi neki čovek koji je krupan i prolazi direktno na Lolu, zna da odreaguje Vasi. Zaštitnički dom. Da. I to mi je nevjerojatno da ljudi vide bebu sa psima i da se ono malo ne pomere, ne zastave, ne kaže, izvinite, možemo prođemo, znaš, da te malo zaobiđu. Jer ja nisam videla, ja hodam, ona uči Lola da hoda, ja držim to. Niti vidim, niti šta, samo vidim da ova počinje u nekom momentu da laja. Pritom ono krupan čovek sa rancem, znaš, odmah je on sumnjiv. Nemaju, na primjer, to, ljudi nemaju taj, onda će kaže sutra kao napao me pas, pa mislim, ti si išao direktno na njegovo dete, ona mora da i ti malo vodiš računa. Uvek se znalo kada je majka sa detetom, medvedica sa malim medvedićima, tako, ne prilaziš. To je opasna teritorija. Tako i Vasi isto gleda Lolu, gleda kao svoje. Da, gleda čopor. To im je čopor i to je to. Jeste, nekog koga ono treba da zaštiti. Naprimjer, to mi je onako čudno, mi je to da je posle neko ko je stariji, pa je neuk u tome da, kao čovječe, pa ide pored mame i bebe, mislim, znaš, ono, malo se i ti, ono, mislim, ja te ne vidim, pa pitaj, reci samo, javi se da si tu, pa da ja odreagujem, znaš, da te ja vidim, a ne da pustiš psa da reaguje zato što ona laje, zato što ona ne zna šta ti hoćeš. Mislim, što je meni super, bolje mi je tako, pa neko odreaguje, pa nek se sudimo sutra da si se ti uplaši, ne znam šta si, nego da mi neki, bre, vidiš da živimo. Mislim, evo šta se desilo evo sad će da bude mesec dana ovo u 37. bloku što su napao čovjek šikanira baku, pa mislim, tako ti kažem, bolje vide. I to kako? Da. Tako da, Ja sam bio jeziv i mi u zgradi, pošto su nam uvek otključena vrata, inače moja zgrada je preko puta starog Merkatora u Soliteru, koji se nikad ne zaključava, koji ostavljaju tako vrata. Ja kažem, neću vam pustiti link, ali eto, kucajte pa ćete naći pa ako nekom još nije jasno zašto treba da zatvori vrata, eto. Da. Pritom sred bela dana, pritom sa detetom, što kažeš. Skandal. Mislim da je bilo sreće su oni imali psa da ga pas pokida. Da. Eto. To je sve što imam da kažem, jer to je to, ono. Mislim, ja se osjećam uvijek bezbednije kada su psi sa mnom, jer, na primjer, njih su baš veliki čuvari, dvorišta, kuće, to su, ozbiljni su čuvari, to je već, ono, tad baš vodi računa, ko ulazi, ja siđem dole, ne puštam da tek tako neko, tad mogu i da ćape. Što je okej, da. Da, mislim, njihova teritorija, mislim, apsolutno, nemaš ništa tu da tražiš. Ja znam ljude koji bukvalno nisu dozvoljavali da im maziš psa i s razlogom, zato što kaže, zašto ti da maziš? Kupi sebi psa i mazi ga, znači ti ne znaš šta ćeš sutra da mu... Imam ja drugaricu koja ima kitu, živi na Dedinju i stari roditelji su ju u prizemlju, oni su na spratu. Provali su bili neki lopovi, jedan je pobjegao, drugog je pokidala kita i ostaje tu i uhapsili su ga. Mislim, gde si Bože? Mislim, prosto... Dobro, nije dobile kaznu još za to, znaš kako ti je zakon kod nas. Pa ne može da bi je kaznu u njenom se dvorištu. Dobro, ali znaš kad je upao onaj čovek, to jest razbojnik je upao, da li u Žarkovu negde kod čoveka, ovo je dohvatio onaj šavciger, valjda izbor razbojnika, sudili su čoveku ne znam koliko, dok se narod nije pobunio kao, ajde bre ljudi, jeste normalni. Ne znam za to, ali opet ovo je pas koji čuva svoju teritoriju. Mislim, šta će ti, kako što se mene tiče opravdano neka zove psa pa nek mu objasni, znaš, mislim, nema što sad to je njegova teritorija, nisi upotrebi nikako oružje, taj pas. Mislim, on tome služi. Nisi trebao da budeš tu, tako da... Tako je, nisi pozvan. Da. A lagano privodimo kraju. Rekli si mi šta te nervira, nisi ti ja rekao šta mene nervira, to ti je to neodgovorno vlasništvo u smislu neskupljanja iza ljubimaca. Toga ima još i to nadam se da će se promeni. Znaš što je najstrašnije što kad neko ostavi one kese pa kao napiše da je to za to, te kese nestanu. Pa da. Neko ih kao si igra s njim ili šta je strani, ne znam. Da. Pa ne znam ili uzme, znaš, kao da su kesice ne znam koliko da koštaju i ostalo. Da. Evo sad na Temu imaš 40 kesica za, ne znam, 300 dinara. 150 dinara. Bukvalno. To je to. Tako da to je to i što imaš i velike, one sa velikim psima koji se bukvalno naprave ludi. Da. Sad ja da ideš i da ja skrećem pažnju nekome, ne ide ni to, ali evo, njuška si jedan način da apelujemo na to, da budu odgovorniji malo. Jeste. Da. A reci mi, daj mi neki savjet za nekog, ajde pričali smo sve, ali za nekog ko bi sada da udomi ili da kupi ljubimca, daj mi neka 3 savjeta koja treba da zna. Pa prvi je da se potrudite da prvih godinu dana što više provedete sa svojom životinjom i da ga što više inkorporirate u svoj život. Sve što vi radite zajedno, da bi se navikao na sve, i na restoran, i na kafić, i na trčanje, i na šetnju, i na buku u gradu. I to je prosto, ne treba da sklanjate psa od onoga gde vi živite, zato što vi živite taj život i 90% slučajeva taj pas će biti sa vama. Onda ako je naviknut na sve to, ako ga ti sklanjaš, on će ti će reći on ne voli. On ne voli jer nije naviknut. Znači, samo je pitanje navike, isto kao sa detetom.
Drugi savjet je da ga volite najviše na svetu, zato što se i ti si psu ceo život zapravo i to je najtužnije od svega što je on ceo svoj život uz tebe i zaslužio je da ima tu ljubav i da treći savjet je da ga vodite svuda na putovanja što više možete. Ok, ne možete daleke destinacije, ali ako idete do Crne Gore, Hrvatske, Grčke, kolima i tako dalje, da vodite i svog psa sa sobom jer tvoj jedan dan je kao njegovih nedelju dana života i njemu je svaki taj dan ekstremno vredan i ekstremno će ti biti zahvalan za svaki trenutak proveden s tobom, a i ti ćeš, baš što si ga na početku, kao što sam rekla, inkorporirao u svoj život, u sve što radiš, on će biti naviknut na sve to i ti ćeš moći apsolutno sve sa svojim psom. Ja sa Vasi, sa Silom polako mogu, a sa Vasi mogu apsolutno svuda. Znači Vasi sedne u kola u Beogradu, probudi se u Crnoj Gori. Jednom izađe da piški, to je to. Ona prosto zna kad se ide na put i ne pravi nikakve probleme i što više zabavlja mi Lolu sada na zadnjem sedištu i to je to. Tako da, jako bitno. A nisam te pitao, kad ostavljaš recimo Silu ovde, jel ostaviš nekom pansionu ili... Bila je par puta kod dresera na Avali. Pa imam tamo malo radi on sa njom, to je kad je bila mlađa. I to mi je baš značilo. Onda je uglavnom bila kod drugarice ili je bila sa bratom mojim kod kuće. Tako da to zavisi kako kad. Sad planiramo neki kopaonik pa vidjet ćemo da ćemo vodimo njih dve ili šta ćemo, to ćemo još da smislimo do tada. Mi smo imali problem, velika je familija, onda uvek neko može, brat, sestra, mama, tata, uvek to je najlepše, da. Međutim, desi se normalno da putuješ negde gde ne možeš. I tad nisam znao da je Vlada Mico drži hotel kod Obrenovca. Da. Tako da nisam ni znao, tad je bagi prvi put bio... Sa 5 zvezdica kao... 5 season, da. I onda kao da ga ostavimo i onda kad smo videli kao ima bazen, to je to. I evo sad idemo, to jest bili smo u januaru i opet je bio tamo. Tako da eto ti kad ne budeš znala gde šta kako, preporuka od srca, Vlada je naš drugar i stvarno prostranstvo gde mogu psi da trče i gde nije samo u boksu, gde je boks 2 metra, gde on može da uđe onakav koliki je. Da. Tako da eto čisto može da probaš. A mi, znaš kako sad mislim imamo i kuću, to je dvorište, ja sam čak napravila njima tu boks, uslovno rečeno, to je garnisera, što bi se reklo 20 kvadratnih metara. 20 kvadrata ima taj njihov prostor koji je njima ograđen. Nisu razmoženi. Ne, imaju kućicu koja ima izolaciju, fullu. Tu kućicu moj tata pravio sa svojim rukama. Kad je pravio našu izolaciju na kući, to su ovako debeli zidovi, ima čak onu staklenu vunu, kako se to zove, unutra, ima gore crepove, leži na nekom ovolikom stiroporu dole, pa unutra su dušeci i to sve. Pa imaju bašticu svoju, pa svoje drveće, pa betonski deo, sve u tih 20 kvadrata, zato što Sila u dvorištu i dalje pravi haos, u smislu ubila je 2 drveta. Uzme i ovako ih gricka dok im ne ubije i samo se drva cijela osuši. Unesvestila si Jelka. Da. I kitiš Jelku, da, kad su oni u pitanju. Ne, ta što se unesveštava kod kuće, on sa nju unesveštava Lola. Znači, kučići su kod kuće u stanu dobri. To Lola sad je zadužena da se unesvesti, ali ona napolju nije se unesvestila, nego odlučila da umre. Znaš, to je to, jednostavno umrlo je drvo i to je to. Kad sam jela da umrlo drvo, kažem, stvarno Sila. Sve, ali drvo. Šta ti ono krivo? Da. Pa sad, ali to je moj muž kaže, pa svrbe zubi. Ja kažem, svrbi nju mozak. Koliko ima već da je svrbe zubi. Srbija zubi, kako rastu ti zubi, majko u polju, ih menja 3. put, šta radi više s njima. Ali dobro, sad je stvarno sve bolje i bolje. Ne mu kažem, evo sad, 4 meseca napunila, pa mislim, mnogo je lakše sad. Juče sam išla trčanje i kažem, čoveče, ona me se slušala. Da, drugi pas. Da. A bukvalno klikne, odjednom samo kao da... Da, tako da malo po malo bit će to dobro, ali eto, uvek nešto se organizujemo kada idemo negde, uvek neko čuva ili... Nemam problem sad za Vasi imam problem da ostavim negde, jer Vasi prosto nije navikla od rođenja, to je... Ona je sa dvora tako sva rasla, ali ona je pas koji mogu da ostavim kod bilo koga i nikad neće napraviti nikakav problem. Znači, prosto je da garantujem za nju da ti neće napraviti problem, samo će ti ulepšati život i spavaće na tebi i ti ćeš da uživaš. Za Silu ne mogu da garantujem i onda smo nekako nju i tom periodu jednom, kad me ništa nije slušala, smo ostavili bili isto na 2 nedelje kod dresera, mislim dresera, to je Miloš, ne znam da ga znate, super je lik. Kako bi se to navikla na druge kučiće, kako bi se malo socijalizovala, unormalila, ne, ona socijalna sama po sebi, nego da bude normalnija malo, da ono kad kažem dođi da dođe, a ne da ode, mislim i tako, jer ja stvarno je bio period, kažem, kad ja emotivno nisam mogla, ne da budem uslovno rečeno gazda, ali ti mora budeš gazda tom psu da bi tebe taj pas slušao, znači ona mene nije fermala 2%. Znači 2%. Ja kažem dođe, ona se okrene i ode. Bukvalno je tako bilo.
jer ja emotivno nisam mogla da se, mislim, takav mi se namestilo, kažem, nisam stigla da skontam, sam se porodila, ja sam već išla s tatom po bolnicama, tata u bolnici, tata nestao, otišao, ja sam s bebom, s njim, što je bilo baš onako jedno rasulo, totalno. Sad je dosta bolje. Da, dobro, jako je bitno da imaš pozitivan stav i da u glavi budeš kao polumaraton i maraton. Mislim da ti je glava prvenstvena, a noge ćeš ti lako da uvežbaš. Da uvežbaš, da. I normalno ono što smo krenuli od Nađe, to je i tebi sada. Imaš da nominuješ nekog koga bi voljela da vidiš u Njuškastu? Da ima ljubimca, da voli životinje? Anja isto bila u Survivoru, njakac na društvenim mrežama. Dobro. Ona ima preslatku, kako se to kaže, samo jede. Belu preslatku, tako da Anja, zovite Anju. Dogovoreno. Glasamo za Anju. Ti se družiš sa njom, ako se družiš, pustit ćeš je samo da je nominovana, mi ćemo je kontaktirati svakako. Tako da hvala ti na tome. I za kraj imam jednu malu igricu, jako prosta, 2 pojma, ti zabereš jedan. Moram bam kući mozak. Slušam. Nije, laka je. Kuca ili maca? Kuca. Zec ili kornjača? Zec. Akvarijum ili terarijum? Pa terarijum. Vučijak ili maltezer? Vučijak. Pokupi za psom ili ostavi u parku? Ko ostaje? Šaljem se pokupi za psom. To smo bili sa Raduljicom kad je rekao, posle svega da kažem, ostavi u parku kao licemerje. Da. Prošlo je, ali uvek ću i vraćat ćemo se i ove godine. Baci petardu ili baci šapu? Baci šapu, naravno. I 21 km ili 42? Posledno su 42 km. Ja istračila sam 3, istračit ću još 4 za života, ali su 42 km stvarno posebno. Svaka čast, kažem, nisam imao priliku, ne znam da li ću, ali kogod da istrčao, stvarno baš kapa dole. Baš su posebno, evo, ja kad mi kašna ježila sam se, eto. I to je da trčimo, da uživamo, a ne da obaramo rekorde i bilo šta. Mislim, obarajte rekorde, naravno. Kada ste za to spremni, psihički, fizički, mesečeve mene, vremenska prognoza, spavanje i sve ostalo, obaraj rekord onda. Ali da se ne mučiš. Ništa, to nek bude poruka. To je da se pomučiš, a da se ne mučiš. Da. Tako. Hvala ti puno na vremenu još jednom. Hvala na pozivu. Ostajem u kontaktu i nadam se ćeš doći još par puta, ali sa Silom i sa vas. Spremi se samo da ovo se padnu nesvest. Da, morat ćemo da vežemo nekako. Niste pitao, jesi registrovala jednu i drugu na petshow.rs? Ne. Pa to ćeš da uradiš. Hoće. Registruješ ih, uključiš podsjetnik za vakcinaciju, stigne ti 30 dana pred istek, 15 dana pred i 1 dan pred, čisto možda napraviš svoj profil, možeš njihove sličice da staviš, možeš staviš neke omiljene igračkice, vidjet ćeš, izađi pa baci poruku. Važi, hvala. Hvala ti puno. Hvala tebi. Vidimo se. Ljudi, hvala vam puno na gledanju i na slušanju, nadam se da ste uživali. Eto, podsjetnik i za vas, ono što nam Bagi uvek govori, to je da pokupite za ljubimcima, da nije sramota i nemojte da vas se stidi pas zbog toga. Da iznesete činicu sa vodom ispred zgrade, ostavite ispred, može za ptičice, može za napuštene životinje i šta možemo još? Ići će lepše vreme, ne ostavite ljubimce u kolima. To smo prošle leto spominjali, eto spominjemo ponovo i budite dobri jedni prema drugima i budite dobri prema ljubimcima. Eto i sa Nelom smo pričali, dok možete sada učinite im život što lepši, ne morate da ih razmazite, ali posvetite im pažnju, posvetite im vreme, je li tako? Jeste. A kad nas budu napustili, nažalost onda ćemo moći samo da se sećamo i bit će nam krivo, možda što nismo uradili sve što je bilo do nas. Takođe pozivam vas da izađete na petshow.rs, da vidite platformu dokle smo stigli, šta je sve u planu za ovu godinu, ne mogu da vam otkrivam, ali eto, pratite nas na društvenim mrežama i onako, kako mi rastemo, rastete sa nama. Za sada možete da registrujete i sebe i ljubimca, da uključite taj podsjetnik za vakcinaciju, eto da vam olakšamo malo da ne morate da mislite i da gledate u pasoš, a ukoliko ste vlasnik pet biznisa, možete besplatno da se ulistirate kod nas i da omogućite i drugim članovima da vas vide. Hvala Joker Studiju i Audiomatu na prostoru i tehnici koju su nam omogućili za ovo snimanje i to je to. Ono što nisam pozvao, to je ljudi, udarite jedan like, share, subscribe tu, eto, za celu epizodu nismo spomenuli, ali eto, udarajte jedan, pomoći ćete nam i do sledećeg Njuškasta. Pozdrav!